Dobar dan, počinje emisija Posle ručka. Desilo se i to da strana vojska uđe na teritoriju Srbije i nikom ništa. To bi u nekoj drugoj situaciji ili u nekoj drugoj zemlji značio rat. Međutim, albanska vojska zajedno sa vojskom Kosova prošetali su po Kosovu. Ne znam šta ih je zaustavilo da ne uđu u Mitrovicu ili prošetaju i dalje od toga. Da li to nezvanično znači rat? Ako znači, šta da radimo? A ako ne znači, zašto ne znači? Tuđa vojska je kod nas. Sa nama je profesor dr. Darko Trifunović, Fakultet za bezbednost, poštovanje. Dobrodošli. Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Dobar dan, dobrodošli. Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije, poštovanje. Vlada Radulović, vojno-politički komentator. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, šta je sad? Počeo rat, nije počeo rat, strana vojska, naša zemlja, kako ovo da tumačimo? Pa, mi smo ovde kod vas u emisiji rekli da je Srbija propustila šansu onog trenutka kada su Albanija i takozvano Kosovo potpisale taj ugovor o brisanju granice. Ovde smo rekli da je Srbija tog trenutka trebala da traži od Međunarodnog suda pravde da tuži Albaniju i da potpuno promeni format razgovora. Ja uopšte i ne znam zašto Beograd razgovara. To se u žargonu zove Beograd-Priština. Pa mi ne možemo, mi ni Prištinu ne priznajemo. Mi smo razgovore trebali da vodimo na relaciji Beograd i međunarodno priznata država Albanija. Oni pokazuju aspiracije za delo naše teritorije. Evo, to sad i neskriveno, to se vidi. Sa jedne strane, prema tome, mi smo sa njima trebali da razgovaramo na tu temu. A šta smo trebali da radimo kad su ušli? Ako već oni imaju aspiracije za delom naše teritorije, trebali smo da otvorimo pitanje Skadra i da zatražimo koridor između Crne Gore i sadašnjeg teritorije Kosova koji prolazi ka Skadru i da zatražimo tu regiju i da na neki način taj naš zahtev učinimo razumnim i prema njima i prema svima u svetu. Međutim, mi smo vidjeli da je pre svega izostala tužba protiv Albanije, zato što direktno tada su, kad su izbrisali granicu između Albanije i Kosova, ušli u deo teritorije Srbije. Ovdje nije bilo reakcije u Beogradu na tu temu. Sa jedne strane, a sa druge strane, sa ovakvom pozicijom koju Srbija danas ima, da ima jako loše odnose sa Crnom Gorom, jako loše odnose sa Hrvatskom, sa Makedonijom i drugim zemljama u okruženju i sa ovakvim prijateljima koje imamo u svetu. I mislim da nije realno da mi bilo šta uradimo u ovom trenutku. Nemoguće da ne uradimo ništa. Od svega ovoga što je gospodin Trifunović rekao, sviđa jedino ovo što je rekao za Skadar. Krajnje je vreme da mi počnemo javno i otvoreno o tome da govorimo, da je Skadar srpska teritorija, da je oduvek bio srpski, i da je to kolevka srpske države na Balkanu. I kome to da kažemo? Celom svetu. Kako? U diplomatskim kontaktima, preko medija, u javnim izjavama, da snimamo filmove, da ne dajemo ovim ludacima i srpskim neprijateljima tolike pare da snimaju antisrpske filmove, kao Goran Marković što je snimio Turneju, ako se sećate tog filma, ogromne pare iz državnog budžeta dobio, nego da se namenski snimaju ciljni filmovi koji će odigrati određenu... To je vrlo dugoročno. Evo, ovi se šetaju po Kosovu. Ajde, sad sam došao do toga što se šetaju po Kosovu. To je što se tiče ovog jednog strateškog dugoročnog pristupa. Ovi što se šetaju na Kosovu ne bi trebali s naše strane tako alarmantno da se posmatraju, jer to je opet jedna od provokacija na koju bi mi trebali... A šta treba da se desi da kažemo, sad nije provokacija, sad je stvarno? Evo, sad ću da kažem. Prvo, oni su tamo bili zajedno sa KFOR-om, koliko sam ja... Pa sa kim bi, nema drugih? Da, prema svim informacijama. Oni su imali neko obrazloženje da su to treniranje akcija spasavanja. To su tamo prokletije, koliko ja znam gde su oni nalazili. To su zaista planinski uslovi, vrlo teško podnošljivi za ljude koji nisu navikli. I to nije ugrozilo Srbe na severu Kosova. Crvena linija gde Srbija mora da interveniše vojskom i ako neko pokuša da zauzme sever Kosova, da zauzme... Kad smo mi tu liniju pomerili, pošto je ranije ta linija bila granica Srbije sa Albanijom? Pa nikako da celu rečenicu izgovorim, samo mene prekidaš. Prvo, to je crvena linija brana Gazivode, Trepča, i crvena linija su sva ostala srpska kompaktna naselja na Kosovu i Metohiji, ovi 5 opština južno od Prištine, od Gračanice do Gnjilana, opština Štrpce i Goranci se nekako sad nejasno
drže, ponašaju, čas bi na jednu čas na drugu stranu. Treba njima prepustiti da se opredele šta će i kako će. Ako se opredele na šiptarsku stranu, onda sigurno dugoročno će biti asimilovani, gube srpski jezik, gube svest o poreklu i pretvaraju se u Albance kao što su mnogi drugi. Ja mislim da naša vojska i policija moraju biti spremne na taj izazov. Ne da se zaleću na nešto ovako problematično, sumnjivo, slabijeg intenziteta, tu nisu ni neke snage naročito angažovane. Tu treba ostati na nivou političkih protesta, diplomatskih demarša. I to je sasvim dovoljno. Sad, treba vidjeti kako će se stvari dalje razvijati. Mi čvrsto moramo držati poziciju da nema pregovora dok se ne ukinu ove takse, a da vidimo sad kako će se dalje postavljati Amerikanci. Europa se o svom jadu zabavila, imaju te izbore u maju mesecu, gde se očekuje veliki porast snage nacionalnih stranaka. Ovo što se desilo u Americi može da bude obećavajuće. Konačno je jedan važan državni organ saopštio da nema dokaza da su Rusi direktno pomogli Trumpovu pobedu na izborima, niti da su sarađivali s Trumpom ili njegovim izbornim... Daleko je to, profesor. Ajte da čujemo još od Sve kod nas daleko jeste, daleko ništa nam nema na dohvat ruku. Pa dobro, nije ni maj baš na dohvat ruku, Dene. Nemamo prijatelji u regionu, jasno kao dan. Više ne želimo da se oslonimo ni na jednoga koga smo mi nazvali prijateljem, jer je danas 20 godina, kako i sam predsjednik rekao, kako su prijatelji ćutali. A ušla nam tuđa vojska na teritoriju. I šta se onda radi? U politici prijateljstva nema. Postoje zajednički interesi, jer svaka država gleda da maksimizira svoje interese. Kako sada odbranimo svoje interese? Pričati o prijateljima postoji poklapanje određenog interesa određenih zemalja. I onda su vam oni prijatelji, i mi to zovemo prijatelji. To je u žargonskom smislu. Politika je vrlo egzaktna stvar. Tu se maksimizira interes određene države. Političari su dužni da to rade. Nisu dužni da izražavaju emociju prema drugoj zemlji i da to mogu, ali to nije ideja politike. Dobro, evo sami smo. Ajde, sami smo. Prvo, nismo albanska vojska ušla na Kosovo. Naši interesi se poklapaju u ovoj situaciji kad je u pitanju Albanija i prostor Kosova i Metohije sa Grčkom. Nismo mi sami. Grčka je jedna ozbiljna, respektabilna vojna sila koja intenzivno ulaže u vojsku, gledajući da se zaštiti od eventualnog turskog napada nekog, zato što su ostrva u pitanju, veliki broj ostrva koje Grčka mora da štiti, jer je to njena teritorija. Zašto to ističem? Nismo mi sami, ali ne radi se, znate, kad nabrajamo sve šta se dešava, očigledno je da Priština, odnosno rukovodstvo tih Albanaca sa prostora Kosova i Metohije ima tendenciju da iritira, da izaziva i da na sve načine koje mogu, znači ono što probaju, na sve načine da izazovu što oštriju reakciju Srbije kako bi se stvari odigrale u njihovom interesu u vremenu kada oni to žele. Da, ali Dijane, ovo nije prvi put da kažete da je Srbija sjajno odigrala zato što nije pala na provokaciju. Ne, ali time što nije pala na provokaciju. Ali ovo, do kojeg incidenta ćemo mi stvari nazivati provokacijom? Tuđa vojska uđe u Srbiju. Sve što Srbija želi je mir u regionu i napredak u regionu. Znači i ekonomski pre svega. Mi gledamo da obezbedimo budućnost našoj omladini. To je osnovni zadatak Srbije trenutno. Naravno, svi gledaju da nam otežaju ovi o kojima pričamo. A ne možemo da gledamo nemo na ono što se dešava našem narodu u regionu. I mi zdušno pomažemo te ljude, verujući da neće neko zloupotrebiti našu mirovnu politiku. Zato što je to naš prioritet s moje tačke gledišta. Možda se ja varam, možda će gospodin Šešelj imati neki drugi. Ja bih volao da sam u pravu, jer Srbija je 30 godina u kojekakvim sankcijama, blokadama, prokazana, pod pritiskom i tako dalje. Nikako da se orijentišemo u vremenu i prostoru do kraja i tako dalje. Gledamo da opstanemo, da se podignemo i meni se čini da to radimo. Sad, mi ne možemo da ostavimo prostor Kosova i Metohije tek tako. Niti ćemo to uraditi. Ali to mora da bude zaista jedna rezonska igra.
Jer to je sad igra. To nije više problem. Šta raditi s međunarodnom zajednicom? Šta raditi sa KFOR-om? Kako će oni reagovati? Pa ne možemo opet da ratujemo s jednim svetom. Pa ni onda nismo trebali da ratujemo s jednim svetom po cenu ne za čega. Ali ne zato što ćemo se odreći Kosova i Metohije, ne zato što ćemo se odreći srpskog interesa tamo. Mi prosto moramo da vagamo neprestano kako, koje poteze povući da ne bismo ušli u neki problem iz koga teško možemo da izađemo. Ali, granice postoje. Granice postoje. I to ko nije siguran u to, doživeće to da vidi. Kako? Dene, molim vas. Jovana, pa vrlo je lako. Zato što narod u Srbiji neće to da trpi. Nije samo u pitanju... Pa kako neće? Evo, ušli su. Pa ne, šta su? Granica postoji. Pa prošli su granice Srbije. Evo, vlade, molim vas. Granica Srbije sa Albanijom, zna se gde je. Albanska vojska, znači nije to neka paravojna formacija pa je prešla nelegalno van punktove i tako dalje. Ušla albanska Albanija vojska. je članica NATO i ušla je zajedno sa KFOR. Tako je. Znači, došla je na poziv. Nije to suština. Suština je valjda da postoji neka granica. Njih je nešto... Ajmo polako. Složio bih se sa ovim što je dr. Šešelj rekao i to jeste suština da to nije ništa alarmantno zapravo se desilo. Prva stvar... A što, da se čuo metak, onda bi bilo u redu? A čekajte, pričamo o vežbama koje su održali. Dakle, ajmo polako. Vojnim vežbama. Tako je. Pa vojska je bila, nisu bili i gimnastičari iz Albanije. Da. Ajmo polako. Prvo, od 2013. odnosno 2014. godine redovno se održavaju sastanci dveju vlada, odnosno zajednički sastanci Priština-Tirana. Na tim sastancima se usvajaju raznorazni memorandumi, protokoli, sporazumi i tako dalje. Pričamo o tome godinama unazad, niko ne sluša. Na tim sastancima, između ostalog, se utvrđuje i dinamika zajedničkih vojnih vežbi, zajedničkih aktivnosti, kao što se isto utvrđuje to kada će od 1.1. koje godine se izbrisati granica, kada će biti samo kontrolni punkt, a ne granica, kao što se utvrđuju i državljanstva, i jezik, i obrazovanje, i zdravstvo, i poljoprivreda i sve ostalo. Dakle, oni na tim sastancima rade to. Ovo što se desilo pre nekoliko dana, činjenica je bilo nešto što je aktivnost, koja jeste vojna, ali koja je dogovorena ranije u tom formatu zaštite stanovništva, odnosno ta čuvena takozvana treća misija, pomoć civilnom stanovništvu u nekim vanrednim situacijama, spašavanje i tako dalje. Dakle, suština je u sljedećem. Prvo, nema potrebe, iako to nama treba da upali sve moguće lampice, mada sa druge strane, ja uvek volim da istaknem to što naš načelnik Generalštaba kaže. Mi svakodnevno i naše službe i oružane snage Republike Srbije svakodnevno prate situaciju na Kosovu i Metohiji. Dakle, sve lampice treba ili jesu upaljene. A šta znači sve lampice? Pa, razumete, bi bilo dobro šta znači. Šta, sve što se dešava se prati. Savjet bezbednosti da zaseda danas po tom pitanju, to je meni upaljena lampica. Savjet bezbednosti će zasedati vanredno ako bude došlo do toga, ali sada ne pričamo o tome. Sa druge strane, nemojte izgubiti iz vida. Evo, čuli smo, ali je to činjenica. Albanija je članica NATO-a. Albanija kao članica NATO-a doprinosi misiji KFOR-a. Sviđalo se to nama ili ne. U ovom trenutku nemam tačan podatak, moram da se ogradim. Do skoro je bilo 29 oficira albanske vojske koji su u okviru misije KFOR-a učestvovali u pripremi raznih treninga, obuka i tako dalje, odnosno pružali podršku. Dakle, vi kada pogledate sada na zvaničnoj stranici KFOR-a, zemlje koje, kako oni kažu, doprinose, odnosno contributions nations, koje doprinose misiji KFOR-a, jedna od tih 28 zajedno i sa ovim vojno-neutralnim, poput, ne znam, Finske, Austrije i tako dalje, poput Ukrajine, koja nije u NATO, jeste i Albanija. Dakle, Albanija je članica NATO-a, članica KFOR-a kao takva, ona već učestvuje u misiji na Kosovu i Metohiji. Ove aktivnosti koje su oni sada sproveli jesu za nas nešto što je nama strašno i činjenica da su to neke poruke koje se šalju Srbima. Ali sa druge strane, nije ovo njihova, pa hajde da pričamo otvoreno, nije ovo njihova zajednička vežba prvi put. Pa na Krivolaku u Makedoniji koliko su puta do sada vežbali? Ali to je Makedonija, Vlade. Aha, pa onda ćemo tako da gledamo. Pa dobro, ali čekajte, ako nije problem što vežbaju, znači u Makedoniji, onda je problem. Pa neće niko preko noći sada ništa, ne znam, nešto da smisli da mu pade na pamet da juriša tamo i da juri Srbe na severu ili šta već. Kako mi to možemo da znamo? Ja moram Darka da pitam. Mi možemo hipotetički da postavimo šta ko hoće. Nije više hipotetički. Dakle, oni su se zaustavili pre Mitrovice. Kako mi sada da umirimo taj narod? Vi shvatate da nam se šetaju po zemlji
To je strašna opasnost. Bezbednostno, trebalo bi svi alarmi zaista da se popale. Hitne sednice, to ne mi da insistiramo, Saveta bezbednosti, na šta to liči. Šta još treba da nam se desi? Samo zato što se nije čuo metak, nego su se pozvali na neke vežbe sasavanja po planinama i ne znam, ovakvim i onakvim uslovima. Mi smo u redu, ovo je provokacija, mi nismo pali, mi smo kultivisani, civilizovani, diplomatski odreagovali, merimo i idemo korak po korak. Pa šta je sledeći korak? Što mi, recimo, što naša vojska Srbije te organizuje sličnu vežbu na severu sa izraelskom vojskom. I znate zašto? Zašto? Zato što ne može. Kako mislite da ne može? To je završena priča. Nažalost, to je teško da se kaže. Prosto nemoguća je misija, jer niko ovde od nas četvorice nije stavio granicu između Srbije i Kosova, je li tako? Niko nije stavio carinu i sve ostalo, pa posle celu naciju držao u nekoj zabludi da to jeste administrativna granica, nije administrativna granica, to je granica i to je Srbija stavila tu granicu. Kao kad su nas lagali, sećate se onda kad je na Drini, kada je Srbija uvela sankcije Republici Srpskoj, pa su rekli to je međunarodni faktor, ne znam ko, u stvari posvađala se dva klana, cigarete dilerska klana i onda su se zakačili oko cigara, oko svega i onda su jedni drugima stavili tu granicu. Prema tome treba budemo otvoreni i realni. Kamo sreće da mi možemo da razvijamo odnose sa nama tradicionalnim prijateljima, pre svega sa državom Izrael, da naučimo od nje kako se bori za svoju teritoriju, pre svega diplomatski. Pogledajte, Izrael nikada nije izgubio ni jednu vojnu bitku, a kamoli diplomatsku bitku. Imamo li bolji uzor? Imaju oko 6 miliona stanovnika kao i mi. Prema nama iskazuju stalno prijateljstvo. Nikada nisu glasali za, nisu priznali Kosovo, nisu glasali za ovo za Interpol i tako dalje, tako dalje. A mi večito glasamo protiv njih. Pazite. Srbija je glasala za ulazak Palestine u Interpol. Onda se postavlja jedno prosto pitanje. Da li mi zaista možemo da imamo takve prijatelje? Da li svi mi koji smo 25 godina radili na obnovi tog prijateljstva s tom državom možemo da računamo na ozbiljne, na neozbiljne ljude u nekim srpskim političkim krugovima? Ako s jedne strane vi donosite vodu, a neko taj kazan buši sa svih mogućih strana, onda normalan je takav rezultat. Kamo, kažem, sreće. Sad, što se tiče... To je kamo sreće. Ali ajmo realno. Dakle, da smo mi, evo, srpska vojska sa Izraelom, bez Izraela, organizovali vežbe protiv poplave u Mitrovici. A ne možemo da, naša vojska ne može da pređe tamo. Tome se radi i to je činjenica, trenutna takva situacija. Zašto? Iz to jednog razloga možemo da pričamo do sutra kakve su to projekcije sile, šta su to vektorski... Je li to razlog zašto mi nismo odreagovali? Pa nije samo to, nego mi smo jednostavno ovde percepcija Zapada da smo mi mali ruski prst koji treba da zabada u oko, treba da se zabode u oko Americi i NATO i dok je god to tako, ne kažem da li je to dobro ili nije, da li uopšte imamo izbora ili nemamo da to tako bude, takva će biti percepcija. U Beogradu se mnogi ljudi ponašaju kao da nije došlo do promjena u američkoj administraciji. Mnogi su zaboravili da je predsjednik Trump na vlasti. Pljunuli su u lice zadnje 2 godine što smo radili, dovodili američke kongresmene, senatore i došli do tačke da se kaže od predsjednika Trumpa pa dobro, dogovorite se. Mi nismo nastavili s tom pričom, ali smo nastavili sa pričom da podržavamo Madura, nastavili smo s pričom da podržavamo VMRO, ovu proustašku partiju u Makedoniji dole. Nastavili smo s pričom da mi gradimo neki turski tok, nisu ni Bugari krenuli da ga rade i jednostavno ne kažem da li je to dobro ili nije, prosto nas Zapad percipira da smo u drugim cipelama i to je što kažu legitimno, imamo prava na to, samo ono što građani Srbije treba da znaju, što većina naše elite apsolutno su se dokazali u tome, ne razmišljaju jednoj prostoj stvari koja jako boli, a to je posljedica i šta dan posle. Šta je posljedica i šta dan posle? Pa posljedice će biti katastrofalne. Pa mi treba da se suočimo sa time da Rusija neće moći da nas brani kad ovi krenu na nas. A su krenuli? Pa nisu. Mi smo sad trenutno je ovdje, Rusija je ovdje u naponu snage, to se vidi i kroz medije, vidi se na sve moguće strane. Nije samo to ovdje, to je u Bugarskoj, to je slučaj u mnogim drugim zemljama. A nisu krenuli, ali će krenuti. Jel već im je jednom nogom tu? Pazite, NATO je već proglasio i imenom, prezimenom je stavio ljude koji su glavni ruski ljudi u Evropi od Guzenbauera, koji je ovdje neki savjetnik, ne znam što radi on po Srbiji, da Guzenbauer na liniji drži Todorića u Hrvatskoj, da drži
neke direktore nekih banaka ovde, Sber banaka po Srbiji, da i ne pominjemo imena, vole da se tužakaju, i mnoge ljude po Republici Srpskoj, patriote koji su na NATO tenkovima došli, pa ih nije sramota da dođu ovde na proslavu 20 godina, nije ih sramota da se pojave ovde, a na NATO tenku došli i smenili legitimno izabranog predsjednika Republike Srpske, pa mnoge nije sramota ovde u Srbiji da se pojave na 20 godina od NATO agresije, to je agresija bila. Kako ih nije sramota da ne pozovu srpske generale? Na koga mislite? Na generala ili na predsjednike ili na... Gledali smo nekoliko konferencija ovde koje su organizovala Ruska ambasada i kakvi neki srpski instituti. Kakvi srpski instituti? Jeste vi vidjeli na jednoj od tih manifestacija generala Malinovića? Jeste vidjeli neke heroje srpskog neba iz 99. godine? Jeste vidjeli one ljude koji su u jamama ratovali sa Košara? Jeste ih vidjeli? Niste. A znate šta je problem? Ja to pričam iz emisije emisiju. Mi se setimo tako i NATO agresije, setimo se svega, a kad treba da se setimo njih, njihovi porodica, možda Srpska radikalna stranka se sjećala i mnogi drugi, kada su im porodice onako bez ruku i nogu bili po Vrdniku i mnogim bazenima, lečili se ko zna od čega, onda prosto njih se nikad ne setimo. Ne setimo se svih onih heroja iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i tako dalje, jer pobogu tadašnje vlasti nisu proglasile to ratno stanje. I sad, kome vi da dokažete i da ostvarite bilo koje pravo da ste išli tamo da ginete jer ste bili pripadnik ili JNA ili na kraju krajeva neke vojske, kome vi da dokažete u ovoj državi Srbiji da ste bili tamo, ne samo da dokažete, nego uzmite ove naše heroje invalide koji su ostali bez delova tela, oni koji su poginuli. Naš odnos prema našim herojima je sraman i to vidimo na ovoj proslavi, gde se nijedan od tih heroja nije pojavio. I samo mogu prosto da pitam, evo njih ovde pred svima da pitam, gospoda, ne, samo da ih pitam prosto, ba kako vas nije sramota? Eto. Šta ćemo sad? Nema šta ćemo sad. Znači, ništa se nije desilo. To je pitanje. Zašto ništa? Šta ćemo sad? Moram da se osvrnem na ovo što je Trifunović govorio. Gde je bio Pavković? Pavković je još u zatvoru, Jovana. Kažu da je juče viđen. On je u zatvoru još u Finskoj. Jeste to najbolji zatvor od svih zatvora gde šalju haške sužnje, ali zatvor je zatvor. Drugo, mi moramo da vodimo principijelnu spoljnu politiku i da principijelno učestvujemo u međunarodnim odnosima. Jugoslavija je bila jedna od prvih zemalja koja je priznala državu Izrael, ali je također bila jedna od prvih koja je osudila agresiju na arapske zemlje 1967. godine. I tad su prekinuti diplomatski odnosi. Diplomatski odnosi su ponovo uspostavljeni, ali mi smo svesni i treba da ostanemo pri takvom stanovištu da se mir na Bliskom istoku ne može formirati ukidanjem izraelske države ili sprečavanja nastanka palestinske države. Mora se kompromis stvoriti na tom principu da i Izrael i Palestina imaju pravo na postojanje. Ne mislim ja da im krojim tamo na terenu granice, ali kako izraelski narod ima pravo na državu, ima i palestinski ili obrnuto. Da sam se ja pitao, ja bih odmah posle Drugog svjetskog rata stvorio državu Novi Izrael na području današnje Bavarske, tamo gde je Minhen, tamo gde je Nürnberg, pa da Nemci još teže plate taj genocid nad jevrejskim narodom, i to bi bilo pravično prema Jevrejima jer bi dobili jednu bogatu teritoriju u centru Evrope. Ali to je sad drugo pitanje. Moramo da budemo na strani Venezuele jer je ona pod pretnjom agresije. I moramo i tu biti principijelni. Moramo voditi računa da ne ogrešimo dušu. Da ne stanemo uz neku politiku koja je neprincipijelna, koja je nepravedna, koja je nečasna, koja je agresorska. Što se tiče Kosova i Metohije. Znate, ja mislim da KFOR pomalo strepi od srpske akcije koja bi predstavljala reagovanje na neki šiptarski atak na sever Kosova i Metohije ili na neku od srpskih opština južnije, a KFOR svega ima sad oko 4 do 4,5 hiljade vojnika. Ja mislim i da KFOR sad razmatra razne opcije da u slučaju potrebe angažuje dodatne trupe albanske ili još neke zemlje koja bi mogla hitno da pristigne. Nijednoj zemlji koja učestvuje trenutno u KFOR-u nije do toga da njeni vojnici ginu. Ja mislim da bi KFOR bio u krizi
u pogledu angažovanja svojih trupa u sudaru sa eventualnim srpskim ulaskom na sever Kosova i Metohije. Što se tiče Makedonije, današnji VMRO nije isti onaj VMRO s koji je sklapao savez sa Ustašama i taj VMRO od osnivanja je imao nekoliko frakcija. Ovi koji su sada oterani sa vlasti, oni su bili prosrpski orijentisani, proruski orijentisani i zato su i oterani sa vlasti. Tako da i tu vodimo računa, dakle, šta je ispravna politika, šta nije. Dalje, koji je još razlog? Ovo je možda sad jedno upozorenje Srbima da će to imati šire implikacije ukoliko se odluče na ulazak na sever Kosova i Metohije, ali Srbima to ne predstavlja neki veliki problem. Oni jednostavno malo ojačaju svoje jedinice i koliko god albanska vojska da je trenirana proteklih godina, ona je daleko od toga da bude dorasla srpskoj vojsci. Kompletna albanska vojska. Kompletna albanska vojska, po mojim saznanjima, NATO nije ni trenirao kompletnu albansku vojsku, nego je odabrao nekoliko jedinica koje će osposobiti da nekako dostignu rang jedinica NATO. Mi to praktično već odmeravamo Pa moramo snage. stalno odmeravati snage. To je sudbina svih država na svetu da stalno odmeravaju snage sa potencijalnim protivnicima, sa susedima. Generalštab mora da neprekidno pravi vojne planove za slučaj bilo kakve moguće agresije. Pa kako su oni reagovali ako već imaju planove? Vlade, molim vas. Dakle, ako već Nisam još imaju... završio, Jovana. Mogu li bar upola koliko je Trifunović govorio? Ajde onda samo da zamolim, može, ali samo da zamolim Vlade posle da nam Evo, ja ću objasni, biti kratak. detaljno objasni, jeste funkcionisanje albanske vojske, u poslednje čega se sećamo kod njihovih angažovanja, jeste da su zaostali i u opremanju i u obučenosti vojnika. Izvinite, profesor. Ta albanska vojska, dakle, zatečena je u vrlo lošem stanju u trenutku prijema Albanije u NATO pakt. Ona je bezvredna bila. Da. Po NATO standardima ona je praktično bezvredna. Ni sad nisu ništa. Bolje ih je ne imati nego ih ima takve kakvi su. I NATO nije mogao odjednom da stvori celu albansku vojsku. On je odabrao, po mojim saznanjima, nekoliko jedinica koje bi trebale da predstavljaju specijalce određene vrste, koji bi trebali da predstavljaju nešto što je po NATO standardima i na što bi se moglo računati u određenom momentu. I to je sve. I zato za nas Albanija trenutno nije opasnost. Za nas nisu Albanci na Kosovu opasnost. Tih njihovih 5000 navodnih vojnika, to bi se raspršilo u sudaru sa srpskom vojskom. Čekajte, 5000 oni kažu da imaju, KFOR 4500, 9500. Nemaju ni Nije to jedinstvena vojna snaga koja bi kompaktno ali imaju zajedničkog delovala. neprijatelja. Ma nije to vojna snaga koja bi... Ali imaju isti cilj. Ma jeste, ali bi se KFOR sklonio u slučaju bilo kakvog vojnog sukoba, ostao bi po strani. Dobro, 5000 albanskih... Nema ih 5000. Nema, ali evo kažu, nekih ima 3. Pa planirano je da bude 5000. Planirano je, to je po ovim izmenama zakona, da idu sa 2,5 na 5 i sa 800 na 3000 rezerve, da bi 8 imali... Ajde, molim vas, Vlade, samo da nam objasnite trenutnu situaciju u albanskoj vojsci. Kompletna albanska vojska. Oni su imali... Ne treba zaboraviti da su oni učestvovali u ovim ISAF misijama u Afganistanu. Dakle, to su te jedinice ranga bataljona ili čak nekoliko četa koje su prošle te malo ozbiljnije treninge, obuke, usavršavanja sa američkom i sa NATO vojskom. Njima vojska kao vojska jeste ustrojena po NATO standardima jer ne bi mogla da bude članica NATO. Kažem, pričamo o rangu bataljona ili nekoliko četa. Dakle, zavisi od situacije do situacije. Pričamo o godinama unazad. Ne zaboravite da je Albanija od 2009. članica NATO-a. Dakle, to je već nekih 10 godina. To je 10 godina, tako je. Ono što je jako bitno reći da je, oni jesu bili u jako lošem, oni su trenutno infrastrukturno, kada govorimo o vojnoj infrastrukturi, izuzetno loše stoje, ali ono što je bitno reći, recimo, ono što je bitno reći, oni su sistemom kaskada dobili određeni broj oklopnih vozila, tako je, od recimo Turske i postoji taj problem. Nije nama... Tako je. Oklopnjaka, ali ne tenkova. Tako je. Znači, šta je problem? 600 tenkova. Problem je, znate šta je suština? Znate šta je suština? Dobili su turske tenkove, to su nemački tenkovi. To su zastarjeli Međutim, šta je problem? Nije nama to... Možemo sada mi da diskutujemo o tome kakvi su tenkovi ili nisu. Suština je ta praksa koja se radi, odnosno koja može nama da se obije o glavu. A taj sistem kaskada znači sljedeće, da oni iz NATO-a mogu da dobiju
neko naoružanje, onda isto tako to svoje naoružanje mogu da prebace kosovskim bezbednosnim snagama, odnosno o kosovskoj vojsci i tako dalje, i onda smo mi u problemu. O kom naoružanju Vlade pričamo? Pazite, ono što trenutno sada... Ne, hoću da znam u skladu sa tom vojskom koja je neobučena, da li oni mogu da dobiju naoružanje s kojim ne znaju da barataju? Ništa nas ne bi iznenadilo. Druga stvar je albanska vojska. Oni znaju da obslužuju određene borbe efektive, tako je. Ako govorimo o kosovskim bezbednosnim snagama, odnosno onome što teži da postane vojska, ili je sad de facto po svakom ustrojstvu vojska, samo se još uvek formalno pravno tako ne zove, oni trenutno imaju samo znanja prosto u rukovanju tim nekim, ajde kažem, ličnim streljačkim naoružanjem. Bajonetima. Nećemo sad to nazvati tako. Imaju urođenu gerilsku taktiku. Imaju gerilsku taktiku, tako je. Međutim, oni nemaju, jer nemaju fizički, faktički na terenu, nemaju nijedan složeni borbeni sistem, složeniji. Ono što oni u perspektivi žele da nabave, i tu je, recimo, vi morate prosto neke stvari da preklapate jedne preko druge da biste vidjeli šta u perspektivi ko želi. Oni, recimo, u perspektivi žele da nabave i da idu u tom smeru nabavke PVO sistema kratkog i srednjeg dometa. Onih sistema koji su upereni upravo protiv helikoptera, recimo. Pa ništa im više i ne treba. Apsolutno, to je suština. Zato morate te neke stvari gledati. I nešto što je posebno Vlade, pa onda im ništa više i ne treba. Protiv helikoptera. To im je sad najpotrebnije. Tako je. I protivoklopne sisteme. I šta je suština? Da vidimo, ja opet ne želim sad ovdje, nemam informacije na osnovu koji bi mogao da izađem zvaničnu javnost i to ne želim da radim. Ali vrlo će biti interesantno vidjeti kako će se završiti konkurs o prodaji viškova i zastarelog naoružanja i tako dalje Ministarstva odbrane Crne Gore, koje je Crna Gora raspisala. Postoji mogućnost, jer je legitimno, da se kosovske bezbednosne snage prijave i da trguju i da nabave neko naoružanje. Ono što ni Crnogorci neće. Tako je. Vlade, izvinite, molim vas, imamo 60 sekundi vesti i onda nastavljamo ovaj razgovor. Slađana Letinčić. Slađa, izvoli. Dobar dan, Jovana, tebi, tvojim gostima, evo i kratkog pregleda. Otpisuje ono što im više ne treba i sad je sta nama strah da Kosovo ne kupi naoružanje koje ni Crnoj Gori ne treba. Ne kažem ja da je strah, ali da treba Prvo, pratimo molim šta vas će se tu komentar za dešavati. Mašana, za vojno vozilo koje je Crna Gora proizvela. Pa dobro, evo komentar. Ima i seda Jole. Jel ima? Ima. Čemu služi? Čuvanje ovaca. Dobro. Dakle, Mašan, smijeli se mi ili ne, Mašan postoji, jesu prodaju Mašana, šta prodaju? Postoje, imaju oni određenih problema, ne bi sad ulazio u to, ali činjenica da to nije. Oni su imali taj problem i nije zaživela proizvodnja. Čak i taj prototip kao ideja, kao koncept na kraju na prvim testovima se pokazao kao nemoć, tako da to nije. Ali imaju recimo ovaj Polo M83 koji sam sada u pauzi pominjao, koji ima i naše oružane snage, koje je kao platforma. To je oklopno vozilo. Dakle, suština je, oni strele izgleda idu na tu varijantu nabave strele, 2M ili nešto što je još od strela će prodati Crnogorci. Ali ja ne kažem da mi treba da se plašimo, gluposti, daleko od toga, ali da treba da pratimo u kom će to smeru ići. I sa druge strane, ne treba, apsolutno, i ne treba mi da se čudimo sada, ne znam zašto Crna Gora, ne znam, sad Crna Gora nekom prodaje nešto što ne valja jer neće, nije suština to. Suština je da Crna Gora prelazi na NATO naoružanje, kao što sve članice postepeno prelaze na NATO naoružanje. Vi u ovom trenutku, ako pogledate, ostalo je samo u toj, da kažem, najskupljoj varijanti, odnosno ostalo je nešto, samo sekundu, ostalo je nešto malo helikoptera i aviona u nekim zemljama članicama NATO, a imamo nekoliko ovih PVO sistema. Dakle, sve ostalo je u principu izbačeno, prelazi se na NATO standardne zapadne proizvodnje. Ako prelaze na NATO standardne naoružanje, znači dobit će naoružanje od NATO-a. Nešto će dobiti, nešto će kupiti, ne možemo sad da nagađamo šta će uraditi. Zašto onda mi očekujemo da će Crna Gora tako da reši taj problem, a da u Albaniji to ne postoji? Govorimo o realnoj pretnji, ipak je Albanija tako je ušla u Srbiju. Pa ne očekujemo mi, oni su raspisali tender i prosto to je javni oglas, mislim, javni konkurs, nije to nikakva tajna. Vidjet ćemo ko će to da kupi, da li će uopšte neko da se javi da kupi. A sa druge strane, opet kažem, jeste činjenica, ušla je albanska vojska na teritoriju Srbije, činjenica, ali vam kažem, situacija je takva da mi trenutno na Kosovu i Metohiji, nažalost, nakon sve ove tragedije mi nemamo ni političku... A nama je u interesu da se Crna Gora razoruža. Pa dobro, sigurno, da. Jer su Crnogorci sebi dozvolili da nekoliko njihovih oficira učestvuju u snagama KFOR-a u okupaciji Kosova. A to je odmah za nas mogućnost da ih uzvratimo da naši oficiri i vojnici učestvuju u budućoj okupaciji Crne Gore. Kakvoj budućoj okupaciji, molim vas? Budućoj, pa kako je došlo do okupacije Kosova, može doći do okupacije Crne Gore. Pa dobro, oni se ne brane. Da, ali oni se ne brane. Uvijek se neko pojavi, Jovana. Pojave se, ali oni se ne brane. Ako mislite na Albaniju. Uvijek se neko pojavi, a to sad Trifunović kaže neće se desiti. Ti znaš da se neće desiti. Ali zašto bi se desila okupacija bilo čega, to su Srbi dole.
Oni ako Gde? Na odluče, kojoj pa u Crnoj Gori, U Crnoj Gori. ako oni odluče da se vrate u Srbiju, to nije okupacija, nego je odluka tog naroda. A sad da ide neka vojska da okupira, ne vidim, to su... Možda se pojavi neka smora. Ne, moram... Dođe neka s flotom, dolazila i ranije, nekad je tovarila kukuruz i hranila Crnu Goru. Pa kad bi došli sa klipovima kukuruza, onda su Crnogorci vraćali natrag, rekli hoće samo okrunjeno. Kad se oni pojave, onda imamo pravo naše oficire, vojnike, po istom standardu po kome su oni išli na Kosovo, da uputimo tamo. A i dobro je da se Crna Gora na vreme razoruža, da bude što manje krvoprolića. To se neće desiti u istoriji. Neće se razoružanje desiti. Pa to je tradicija, kao i naša tradicija. Pa jeste tradicija. U Crnoj Gori je tradicija oružja i mnoge vojske su dolazile iz mora, iz kopna, od Turske. Ali koliko ja znam, nijedan Srbin iz Crne Gore nikad neće zapucati na Srbina iz Srbije ili još gore na Rusa iz Rusije. Neće. To je možda još jača tradicija. Su dolazile u Crnu Goru od Turske, Austro-Ugarske i znamo kako su prolazile. Prema tome, Crna Gora je tvrd orak. A ruska vojska je uvek tamo dočekivana. Čekajte, Darko, kako je sad Crna Gora tvrd orak kada ona praktično ima procentualno isti problem kao i mi, ulaskom Albanaca na teritoriju, odvajanje međusobnog jezika. Veći problem nego mi. Milo se sakrio u Mičiju Pa ruku. ušli su, oni su dobili lične karte, ako mislite da to znači da nije ušla. Ma ko je ušao njihov teritorij? Čemu pričate? Govorimo o Sutomoru, Ma ko je govorimo... dobio lične karte? Čije? Crnogorski. Pa zato što mole kume Đukanovića da dobiju lične karte da mogu da putuje. Znate šta, oni su najlojalniji građani Crne Gore. Pa jesu sve određeno momenta. Kao što naši Srbi danas... A čekajte, šta znači lojalan građanin Crne Gore? Zašto ne koristi crnogorski jezik? Pa ne, evo samo jednu sekundu. Koliko sad u ovom trenutku građana Srbije moli kumi da dobije bugarsku ličnu kartu, pa u Bugarskoj kad odu moraju da uče svoju istoriju Bugarske, a ne Srbije. Mi smo došli dotle. Pa koliko je Mađarska podelila pasoša Srbima u Vojvodini? Dobro, zašto onda Albanci u Crnoj Gori tako lojalni ne koriste bar crnogorski jezik? Koji Albanci? Tamo su malisori dole. Treba da poznajete Crnu Goru dobro. Znači, vi imate malisore uz obalu. Srpskog porekla. To je mešavina. Ali evo, ako mi date da završim, treba poznajete dole taj mentalitet ljudi. Nije problem što ti hoćeš da završiš, nego što ti to ne ide od ruke. Ide, dobro, od ruke. Kako hoćeš da završiš? Mi smo napravili istorijsku grešku. Neko je uneo to seme mržnje, a to seme mržnje je unešeno samo iz nepoznavanja. Dat ću vam jedan primjer, ja sam ostao u šoku. Pre par godina bio sam na jednoj albanskoj svadbi. 500 Albanaca u selu Vladimir. I ljudi su ustali i rekli, ovaj naš gost iz Srbije. 20 minuta su puštali srpsku muziku. Vladimir na granici sa Albanijom, direktno albansko selo. I znate šta, jedna ženska osoba koja je bila obučena, onako zabrađena, kao da je vehabijano, s onim nikabom, kako se to već zove. I kad je krenulo užičko kolo, znate šta je bila najveća sramota? Što ja nisam znao da ga igramo, ona ga igrala. Ja sam došao to večer. Jesi sad naučio? Naučio sam. Dobro. Ali evo, samo da završim. Ti malisori su vredi do njega. Uvek bili prosrpski orijentisani. Ali se sad stvar promenila. Nekada su Albanci i katolici uvek bili prosrpski, a pred Prvi svjetski rat su se i oni okrenuli bili. I srpska štampa iz vremena pre Prvog svjetskog rata piše o zločinima i Albanaca katolika u Makedoniji nad Srbima. Čekajte, ja moram da pitam, da li je onda Crna Gora ovde najpametnija, time što tako to tiho prolazi, oni dolaze, povećava se broj stanovnika. Crna Gora je u najvećem ropstvu trenutno, ona je pod mafijaškim režimom. Ali oni, ma ne govorimo o tome, oni prosto njima daju... Ajde, govori jednom ako smiješ. Daju, smem. Ali ti dolaziš ovde sa strepnjom da ti neće dozvoliti ulazak u Crnu Goru. A ja sam lišen te strepnje. Ne, vama je već zabranjeno. Mene su jednom otirali sa letovanja i više nikad nisam ni probao da letujem tamo. Dijane, molim vas. Dakle, Crna Gora njima dala lične karte, dala im pravo glasa. Oni žive u zajednicama koji teritorijalno zauzimaju možda procentualno i više nego kod nas, kada se uzme u obzir cijela Srbija i taj deo Kosova. I oni to rešavaju. Možemo to da nazovemo diplomatski. A nažalost, to nije dobra tendencija u Crnoj Gori. Ma ko šta pričao i o ne znam kakvim odnosima. Sad te zaustavlja, vidiš, pošto nije zadovoljno. Samo sam rekla hvala. Ne, to će se u određenom trenutku kao bumerang vratiti Crnoj Gori. I tu nema nikakve dileme. Iluzija da će neko miroljubivo se naseljavati i dozvoliti da neko drugi upravlja njime, se pokazali na prostoru Kosova i Metohije kao loša ideja, kao nerealna ideja. I Crnogorci su svesni, to zna se, i tendencija u baru, i kupovina placeva i sve. To nisu nikakve tajne. Znate, možete u ovom trenutku da to zanemarite, ali već za 20 godina
teško će ko moći da zanemari. A znate, kada rukovodstvo razmišlja kako da očuva svoje interese u ovom trenutku, a ne razmišlja strateški, onda ono kaže nema veze to, nema veze što nam Hrvati kontrolišu vojsku, što nas edukuju, što postavljaju ljude koje oni misle da treba, da će biti odgovarajući za NATO. To sve nema veze. Jer sad, ajde mi da opstanemo, pa da učvrstimo tu državnost Crne Gore, koja nema istorijsku tradiciju, ali ima nešto... Znaš kako se zovu ljudi koji pokušavaju? Ne, ali ja drugo nešto hoću, Jovana. To su crveni Hrvati. Pa nažalost, ja sam tu duboko razočaran, ja sam iskreno, mnogo sam puta imao, izlazio na crtu i branio čak i tu uslovno rečeno nezavisno, smatrajući da jedna srpska država može da traži neki novi put, pa da bude i paradigma, odnosno primjer za uzor kako i Srbija da se prilagodi nekim tendencijama. Ali to je prosto ispalo, antisrpska država se kreira, koja treba da bude u stvari kukavičje jaje neprestano, koja treba prst u oko da nam zabode, koja taj narod koji se deklariše trećina kao Srbi izbacuje iz svih institucija, znate, prosto nemaju prilaz institucijama. 7% u javnom sektoru Srba. Ali ovo, Jovana... Zaposleno. 7%. Zato što se boje otkaza. Ali drugo nešto, albanski, niko to nije pomenuo, a mislim da je važno. 4 godine za redom albanski budžet za vojsku je u opadanju. Čiji albanski? Sad je 1,22% bruto društvenog proizvoda Albanije. Srpski raste neprestano. Hoću da kažem, znači, postoji njihov ambijent dole. Mislite da Albanci, postoji ta solidarnost prema Albancima na prostoru Kosova i Metohije? Pa ja mislim da se mnogi varaju. Postoji strah od Albanaca. Oni imaju animozitet jer doživljavaju ove Albance sa prostora Kosova i Metohije kao agresivne, relativno neobrazovane, koji su... A bogatiji su i pokupovaša se kao nekako ruralni, ajde tako da kažem. Ruralni, primitivni, ali bogati. Ali mafijaški dobro ustrojeni. I to je isto jedan strah Albanaca na prostoru Albanije, da mafija se preliva i polako... Ovi na Kosovu su mafiju sazidali na sistemu FIS-ova. Plemenske organizacije FIS-ova. Dobro. A komunisti su u Albaniji potpuno uništili te FIS-ove. Kao što su ukinuli religiju, sav tradicionalizam iskorenili, tamo FIS-ova nema. I nema te podloge za ovako jaku mafijašku organizaciju društva. I to je strašan Na Kosovu je to do kraja razvijeno. A u Albaniji vidimo kakvi su nemiri, ne zato što to rukovodstvo ne radi u interesu Albanije. Oni imaju neki rast bruto društvenog proizvoda, sitan, ali konstantan. Ali poenta je u kriminalu koji je duboko ušao tamo i koji se pokriva, to rukovodstvo u Albaniji, sad pričam u Tirani, pokušava na nacionalističkoj osnovi da opravda svoje delovanje i to što u stvari pokušavaju da mafijski organizuju državu, kao što je na Kosovu i Metohiji. Oni to pokrivaju nekim nacionalizmom. I što je kriminal velikim delom vezan. Ali ovo bih ja rekao, osvrnuo bi se na Darkovu jednu konstantu koja je vrlo važna bila, čini mi se, mislim da i gospodin Šešelj nije se osvrtao na to, a vrlo je važno. Mogućnost da se Srbija perceptuira kao produžena ruka ruskih interesa na Balkanu. Zaista velika opasnost. I posebno kada imamo u vidu diplomatsko delovanje na prostoru Kosova i Metohije Amerikanaca, mislim na Kosneta, mislim na gospodina Skata. Ja uporno tvrdim, to su produženi... Čekaj, Skota zoveš Skat? Skat, nemam nikakav... Imaš neki razlog posebno? Ne, može Skot, pa nemam nikakav problem. Ja ga vrlo kritički posmatram. To su ljudi koji po inerciji posmatraju Srbiju i srpske interese u regionu. Ti ljudi moraju što pre da odu sa svojih pozicija. Ako želi se američke države da očuvaju iole svoje interese, ako ne želimo da eskalacija u regionu bude veća. Samo jednu paralelu, molim vas, i završit ću tu, jer dugo već pričam, ali ovo želim da poentiram. Često puta se u Srbiji osvrćemo i kažemo ona Rusija koja je bila pod Jelcinom, to je nesposobna Rusija. Rusija koja ništa nije mogla. A evo sad je Putin na čelu, pa sad ćemo ne znam šta uraditi. A ja onda kažem,
A ne možemo li da kažemo da je ona Clintonova Amerika bila ovo sve nasleđe koje sada imamo Clintonove Amerike, a da gospodin Trump i rukovodstvo ima totalno drugi pristup na čelu sa Boltonom. Iščekujemo da vidimo zapravo kakav je moj pristup. Na tome se radi. Sad kad se ovo završilo oko Trumpa, ja očekujem, hoću da kažem, da mi moramo... Šta se završilo? Pa u maju... Šta da očekujemo? Ajde, da budemo... Šta da očekujemo? Da, realno. A šta da očekujemo kad gradimo... Pa gradimo ruski gasovod ovde. Dejan je ovde delimično upravo. Šta, nećemo se odreći ruskog gasovoda? Nećemo, ali ćemo zbog njega da dobijemo po glavi. Saradnje sa Kinezima. Ovo što je važno ovde, znate, ne može mimo Trumpa tako olako da prođe činjenica da Albanci podižu spomenike Clintonovima na Kosovu, da su im finansirali predizbornu kampanju, da su najveći doprinos dali toj kampanji i tako dalje. Ostalo je to u njemu. A s druge strane postoji činjenica da su Srbi presudno doprineli Trumpovoj pobedi. Ja neću mnogo da se hvalim svojom ulogom u tome jer sam pozivao Srbe Amerike da glasaju za Trumpa. Ali on je pobedio da ranije nije imao uporišta u Michiganu, u Illinoisu, u Ohaju i još nekim državama. Pa dobro, evo sada kada je tu. I ajde i da kažemo i da ima to saznanje da je na osnovu... Ja očekujem šta bi moglo biti. Ja nisam ubeđen da će to sad radikalno da se promeni i da će to biti... Opet smo otišli, čini mi se malo predaleko. Ja bih samo, Vlade, da se vrati na ovo. Dakle, u jednom momentu je i Dejan rekao kako je Crna Gora nije odreagovala na vreme, ona je asimilovala to stanovništvo koje i dalje govori albanski, prenela svoju tradiciju, kulturu, sve što čini jedan narod i zauzeo deo teritorije Crne Gore i da oni nisu reagovali. Ovo što mi sad danas pričamo, a desilo se pre neki dan da nam isto, ali albanska vojska uđe na teritoriju Srbije, da li to znači da mi pravimo istu grešku? Mi nismo reagovali. Oni nisu reagovali, vratit će i se kad tad. I smešno je misliti da ćemo napraviti odjednom šta suživot i oni pravi istu grešku. I dokle će da dođe? Ja vam opet kažem to, mislim, vi u ovom trenutku imate 28 različitih vojski ili predstavnika oružanih snaga zemalja na Kosovu i Metohiji. 28. Tako je. Jel nam se sviđa što je Amerika? Ja bih voleo da je dole samo srpska vojska. Nažalost, trenutno ne može. Trenutno. Kad će biti... Ja bih voleo da nema ni jedne jedinice KFOR-a dole, pa makar 2 put više bilo Albanaca iz Albanije. Nama bi mnogo lakše bilo. Ovo je fair predlog. Da, ali suština je sljedeće. Mene brinu Amerikanci koji su tamo. I šta će im pas na pamet ako dođe do našeg državnog... A šta može im padne na pamet ako je tu Trump? Malo pre smo rekli da smo sad vrtu miru. Čekaj, ja nagađam, Jovana, ja nisam siguran. Ja nagađam da bi to moglo biti na osnovu nekih realnih činjenica koje me ispunjavaju nadom. Pa neće, zna Trump da ste vi uticali na Srbiju da reaguju, da glasaju za njega, neće. Ajmo sad opet... Ali ovo možda i oče. Pa možda i oče. To nikad se ne zna. Postoji jedna vrlo interesantna izjava, ajde nazvaćemo to izjavom ili konstatacijom, koja je nama ovde u medijima promakla, koja je došla upravo od Kosneta, pre nekih, nemojte me držati za reč, mesec dana, plus minus koji dan gore dole, kada je ljut zbog svega ovoga što Albanci rade i nekih poteza dodatnih koji su radili, rekao sljedeće: imajte u vidu, nemojte zaboraviti da od najvećeg neprijatelja možemo stvoriti prijatelja. Ne želeći da aludira na to da će odjednom sada Srbi preko noći postati američki prijatelj, niti ja to želim da kažem, ali interesantno da je takva izjava, ja sam je parafrazirao, došla od američkog ambasadora koji je trenutno na Kosovu i Metohiji. I mislim da je to upravo u skladu sa... Vidite, vi u ovom trenutku imate Boltona, čoveka koji od prvog dana 2008. godine, od tog februara, protiv kosovske nezavisnosti. Dakle, to su ovi vetrovi koji nama idu u prilog. Ne želim da kažem da će to doprineti ičemu, ali imamo, ako ništa drugo, bar bolju startnu poziciju nego što smo imali ranije. A ima izveštaj State Departmenta ovaj posljednji. Tako je. I naročito to, tako je. Međutim, želeo bih ovdje još jednu stvar da kažem, pošto mislim, ajde, otvorili smo, pokrenuli smo neka pitanja. Mi sve ovo nabrajamo i imamo podršku, imamo najavu od kosovskog, u stvari američkog ambasadora na Kosovu, poslednji izveštaj State Departmenta, a sve gore i gore. Ne, ja se slažem, ali ovako, mislim, pošto smo ovdje otvorili jedno pitanje za koje držim da je izuzetno važno, izuzetno bitno, a na koje možda delimično mogu da odgovorim, budući da se zasniva na mom radu koji prosto
imam i sa predstavnicima drugih oružanih snaga i sa najvišim oficirima i istoka i zapada. Ja uvek to volim tako da kažem, ne želim da nabrajam nikog pojedinačno. Vrlo je upitno i stoji taj ozbiljan znak pitanja. To nije nimalo naivno. Kako bi KFOR, odnosno američki, ajde sad da pričamo o američkom delu, KFOR-a reagovao u slučaju da ovo što je Darko rekao, recimo hipotetički, nije on rekao, ali hipotetički kada bi recimo Vojska Srbije pokušala da uđe na sever Kosova i Metohije. Ja sam o tome pričao i sa vojnicima, odnosno sa oficirima, izvinjam se, KFOR-a i kada sam bio dole na Kosovu i Metohiji. I? Postoje, znate kako, prosto svaki korak koji učini jedan vojnik je rezultat neke političke odluke. Dakle, ne radi vojska ništa na svoju ruku, da se razumemo. Dakle, kakva odluka bude stigla u nekom trenutku, tako će neko na terenu raditi. Tako radi i naše oružane snage, tako rade sve oružane snage na svetu. Jer kada urade drugačije, onda je to državni udar i puč protiv države. Dakle, raspoloženje je takvo da u ovom trenutku, i vrlo pazim šta pričam i stojim iza toga, zato što, kažem, vodim razgovore i prisustvujem tim razgovorima, vrlo bi se loše proveli i odvelo bi nas u ozbiljnu katastrofu ukoliko bi Vojska Srbije pokušala da uđe na teritoriju Kosova i Metohije. Čekaj, ko bi se vrlo loše proveo? Pa ja sam vam sad rekao, hoćete vam konkretno KFOR koji je dole i recimo Amerikanci. Ne očekujete valjda da će 40, pošto Ukrajinci imaju jedan vod od 40 inženjeraca deminera i imaju jednog psa. Ne očekujete valjda da će Ukrajinci da se, ne, naravno da reći. Je li to ovaj pas? Nije, to je Mici, to je Darko. Nije. Ovo je malo ukrajinski, je malo ozbiljniji. Dakle, sada stvari stoje tako. I to negde možete vidjeti iz izjave naših zvaničnika, od ministara pa i predsjednika na kraju krajeva. Postoji ta realna opasnost. Vidite, postoje nešto što su scenarije i moguće opcije i to sve stoji na stolu. Niko sada ne priča, ne možete vi preko noći doneti. Mislim, svakako da postoje različiti scenariji i planovi u skladu sa tim. Ali, kažem, u ovom trenutku... Kako mi to ne vidimo? Dakle, postoje scenariji, postoje planovi. Svaki dan se rešava, planira se unapred. Imamo reakciju na sve moguće događaje. Prošeta se albanska vojska. Pa šta mislite vi, zašto? Pa da je tako naivna situacija. Šta mislite, zašto do sada Vojska Srbije nije ušla na teritoriju? Ako je to tako... Ja vas pitam, Pa to je upravo zato što sam rekao ovo što sam rekao malo čas. Napravit ćemo ovde pauzu i onda nastavljamo. Da li je ovo objava rata? Jasno. Ja sam na redu. Nije nego ja. Nisam odavno govorio. Nisam ni ja. Aj, teo sam i. Znači, samo Vlada ispriča. Emisiju... Nastavljamo emisiju, nije smešno sad kad je prošla pauza. Dakle, Vojska Kosova... To se smijete kad nije smešno. Sa vojskom, zato što ne znaju ljudi šta smo pričali, sa vojskom Albanije šeta po Srbiji. Srbija ne reaguje, profesore. Rekli ste, ja sam prvi. Ja mislim da smo to pitanje već ovdje razmotrili. Sad treba da vidimo... Nismo ništa zaključili, ja nemam taj osjećaj. Nismo još zaključili, ali smo razmotrili pitanje. Nije na nama da ovdje zaključujemo, nismo mi nikakav forum. Onda ne možemo baš ni samo da otvaramo. Nikakvo telo koje zaključuje. Ali ja bih insistirao na drugoj jednoj stvari. Ali ja vas molim samo prvo kako bi vi reagovali da ste na vlasti. Suprotno mojim sagovornicima, ja bih hitno zatražio od Rusije i Kine da kao stalne članice Saveta bezbednosti upute i svoje kontingente u sastav KFOR-a. Znači, sednica Saveta bezbednosti. Jeste, da se uspostavi. Ne treba sednica Saveta bezbednosti. Oni samom svojom odlukom da šalju, mogu da pošalju trupe u sastav KFOR-a. Jer niko nije odlučivao ni u Savetu bezbednosti, ta država može, ta ne može. Sve članice Ujedinjenih nacija u principu mogu. Prije svega mogu članice Saveta bezbednosti. Da odmah upute svoje trupe u sastav KFOR-a, da se napravi neka ravnoteža. Dakle, da KFOR ne bude pristrasan na strani Albanaca, nego da bude relativno objektivan. A zašto to ne uradimo? Ali to moguće? Pa ja ne znam zašto ne uradimo. Ja nisam na stalnoj vezi ni sa Vladom Srbije, ni sa predsjednikom Republike. A nije moguće, eto zbog toga. Zašto nije moguće? Pa nije moguće. Prvo ne bi imali preko čega da prelete, a ne bi imali... Preletali bi preko Srbije. Ne bi imali gde da slete.
I dočekalo bi ih neprijateljsko stanovništvo. Ma prvo, nije tačno to. Oni mogu doći i civilnim avionima. Ma ne mogu. U Beogradu. A ne, ali Mogu, Darko, što ne mogu? vi ste bili u emisiji kada Što smo ne rekli mogu? da ne mora čovjek u uniformi sa tenkom da uđe. Pa Dakle, da. postoje... Da. I drugo, ne bi Vi dočekalo zanemarujete neprijateljsko jednu glavnu stanovništvo, nego stvar. prijateljsko Treba na da se severu. malo, da se što kažu, priča činjenicama, a to je da mi zanemarujemo stalno da Albanci imaju mnogo jače veze u Moskvi nego što to mi mislimo. Malo je falilo da čujem nego što mi imamo. Pa naravno, taj Jel? deo se stalno zanemaruje. Zanemaruje se to što u Srbiji niko A neće onda bi Rusi da vodili proalbansku pročita, politiku, a ne prosrpsku. niko neće da Kako je to pročita, pa i rezonovanje? vode Pa gde oni svoju politiku, apsolutno. Vode svoju, ali je ta njihova politika Pa dobro, prosrpska. ćemo pričamo ovako u I koronu. ona nam je olakšala stanje, olakšala nam položaj. Ajde da ne prekidamo Darka. U Je li Srbiji... interesantno ovo što govori Jovan? Jeste. Pa da, evo Jest. da čujemo jedni druge. Aj malo, samo malo to suzi. Čekajte, Nema ajde, problema. profesor, Niko u molim vas. Srbiji ne želi da pročita memoare Borisa Jeljcina, a bilo bi interesantno da se pročita i memoari Billa Clintona. A onda bi u Srbiji niko ne želi da objavi te memoare. I ja sam našao u Hrvatskoj skoro kad sam bio, uzeo sam tamo i to je jako interesantno. Znači, 99. godine, dok mi razmišljamo o tome kako će nas ruska braća spasiti, on i Clinton dogovaraju akcije protiv Miloševića, to jest protiv SRJ. Dogovaraju se decidno kako da unište Miloševića i da će to uraditi primjenom i obaveštajnih službi. Boris Jeljcin je smatrao da Slobodan Milošević, da je to jedna štetočina koja je udružen sa ruskim bojševicima i staljinistima, Zjuganovim i ostalim, želi da iskoristi tu našu srpsku krizu, da rasturi Rusiju unutra i da Rusiju okrene protiv NATO u trenutku kad se Rusija otvarala prema... To piše Boris Jeljcin. Ja ne kažem šta je ispravno od toga, to nije moj stav. prijateljski sa njim To nije moj stav, ležerno nego hoću da vam razgovara, kažem. mi On je zajedno... tada slao Primakova i Černomidina i piše u memoarima kako bi ta dvojica privolela Miloševića da pregovara sa Zapadom. Pazite, mi smo svaki avion i Primakova i Černomidina koji su dolazili ovde čekali kao neke spasioce. Očekivali smo da će se nešto desiti. Dakle, samo izvini, je li to ono vreme kad je Voja hteo da nas kao guberniju tamo Rusima priključi? Kao guberniju, da, kao a guberniju. oni to Oni dogovarali. neće, bre, čuju za Srbiju, bre, tada. Ne, pa to je zanimljivo. Za vas sam pripremio gubernijski zatvor za Onda, vas. da završim dobro, ali ovaj deo. to vreme je to bilo Interesantan. glavna propaganda. Dalje stoji u njegovim memoarima da je on lično izabrao Vladimira Putina, koga sam i video u Jeljcinovom kabinetu. Da se dvoumi Pa između... 99. u januaru kao član Savezne vlade, eto, neki će da to gledaju ovako ili onako, imao sam 27 godina, ali sam bio specijalni savjetnik saveznog ministra u tom trenutku informisanja. I spremali smo i uspešno smo branili Srbiju, moram da vam to kažem, u tom psihološko-propagandnom ratu, jer taj deo psihološko-propagandnog rata je potpadao pod nadležnost Saveznog ministarstva informisanja u tom trenutku. I to je kasnije NATO i priznao da smo se mi... Da ste tada imali tu knjigu, da ste tada imali jedan deo A to se Jeljcinovog videlo dnevnika, a ne... ali videlo se to već na na terenu šta se dešavalo. Znači, bombardovanje je trebalo da bude 98. godine. Povod za bombardovanje trebali su da budu događaji u selu Račak, gde je Sadako Ogata izašla i krenula da manipuliše izbeglicama. Naime, pozvala je Albance iz lokalnih sela da izađu na livadu i tu ih je držala skoro ceo dan, bebe, decu iz okolnih sela koja nisu taknuta bila, ali uslov bio da dobiju šator i pomoć da izađu na livadu. Pojavile su se kamere CNN-a, BBC-a, svih tih kuća i tako dalje. I to je trebao da bude povod. Međutim, pojavilo se i vozilo japanske ambasade u kome sam ja bio. Snimili smo ceo događaj, automatski obavestili saveznog ministra informisanja, on saveznog ministra Gorana Matića, on obavestio Živadina Jovanovića, sazvali konferenciju za štampu i ta akcija je propala. Oni su se spremali za to zimsko bombardovanje. Imali smo tačno tada 6 meseci, znali smo otprilike kako stvari stoje, obaveštavali državu i vrh da se sprema tako nešto i da ćemo ući u sukob u kome nemamo nikakvu šansu. Milošević nije verovao, jer je dobio depeše od svoga brata Borislava Miloševića, da ćemo mi u taj sukob ući, da će Rusija kakva je nas zaštititi. U tom trenutku Rusija kakva je u tom trenutku bila, nije mogla očima da vidi Srbiju, imala je svoje planove i programe, a prethodno je isporučila čitav... A ko je bio šef obaveštene službe? Pošto sam ja bio insajder tada u vlasti... Ko je bio šef obaveštene službe u to vreme Rusije? Ja se ne sećam. Pa ne sećam. Putin je bio šef obaveštene službe i bio je ministar policije, Jeljcin je bio koga će da uzme za naslednika ili Putina ili tog... Ovo sad da ja kažem svoje saznanje kao insajder.
Ovo nije tačno. Šta nije točno? Kako nije to? Ali stvarno pišu u memoaru. Odmah za oči skačeš. A jeste čitali knjigu? Jesam, čitao sam slikovnicu. Ma nije Ne, čitao pričamo memoare o Borisa Jelcinu. Jelcina. Mačka Pričamo o u Jelcinovim čizmama. Nije, memoarima. ja ću mu dostaviti Čitao sam kopone. Mačka u čizmama. Ali nisi čitao bre ove memoare. Pusti memoare nisi Jelcinove čitao. pijanog Jelcina Aj, ludaka on je pijan. koji je propastio Rusiju pre Jeste, svega. Rusija je bila u haosu. Sve strukture vlasti su imale neku svoju politiku. Kad dolaze neki avioni sa ruskim visokim predstavnicima u Beogradu, kad je dolazio Primakov, on je u vreme bombardovanja Inače dolazio. KGB špion. A tako? KGB nekada bio. Pa šta? Uvek, jednom Pa uvek. šta uvek? Kad je on došao je sa 2 prateća aviona, koja su bila prepuna, Para. nije nego nekih vrsta oružja. Čuj, para. Šta će nam Pa pare? ne znam nagađa. Šta će nam pare? Bombe padaju, a ti para. Da kupimo oružje Od koga da kupimo? od Rusije. Pa imali smo Dobro, i pare na stigne. Kipru, od krađe. Sačekajte Imali smo malo. milijarde Prvo, para. kad je dolazio Primakov, dolazilo je oružje. Kad je došla grupa ruskih oficira, oni su posebno došli avionom mimo Černomidina. I oni su A koje godine? A samo mi reći, sve 99. u vreme bombardovanja. A se sećaš? Došao je general A zašto- Ivašov i general Ivašov je napao Černomidina na samom sastanku na kome je bio Milošević i Ahtisari. Napao je da je iskočio iz onih okvira koje mu je zadao predsjednik Jelcin. Jer Jelcin nije hteo da se Znači, uništi tačno je. Srbija. Bio je Kivana Miloševića. A pazite, svi smo nešto iščekivali da se desi u Rusiji, da dođe neka druga vlast. Piše u knjizi uništit ćemo, to piše, tom reću. Ajde, pusti sad šta piše u knjizi. Piše i na tada bi ona ženska stvar. Ajde, probaj, proveri da li je zaista. Pa zna se da je Černomidin rekao da će poravnati Beograd. Nije, ako to je neko- rekao Ahtisari. Ne, to je sad izašlo... Sad odjednom ti znaš, ja saznao 15 minuta posle sednice. Pa nije pisao Ja se Ahtisari. na stepenicama Belog dvora seo i sa Černomidinom, Pa i iz sa Wikileaksa Ahtisarijem, isto se vidi. i sa Ivašovim. Lagali I razgovarao su sa Ivašovim. Pa nemojte ljudi, Lagali budite su. malo ozbiljniji. Ne, Nemojte pa to nije, tako vidi, postavljati. to je ta Prvo, paradigma koja Rusija je se bila u tako. haosu. To da. Čak ni sam Jelcin se nije obradovao bombardom. Pa sete se da je podigao stratešku avijaciju. Sete se da Podigao je. je Primakov krenuo u Ameriku da to sprečava i kad je čuo da je krenulo bombardovanje iznad Atlantika je okrenuo avion i vratio se u Moskvu. Nemojte ljudi. Malo to nam je pažljivije pomoglo baš posmatrajte. što se vratio. Pa eto, ali je odbio da posjeti Ameriku zbog toga. Ne utio se tetka. Pa eto, ajde ti sad... A nama ginu ljudi na terenu. Ajde, nama ginu ljudi Ljuta na terenu. tetka u avionu. Ma nemoj. Otvorio šampanjac. U A-klasi. Ono što je Ja ću, nama radovali su se. današnju poziciju stvorilo, to je prvo nestanak dosmanlijske vlasti, na šta god da su s naprednjacima računali zapadnjaci, iznevereni su. Mi znamo da je planirano da se otpiše Boris Tadić, da dođe Tomislav Nikolić, ali tako? Tomislav Nikolić je dobio u 5 sati popodne na dan izbora čestitku iz Brisela. Oni su se razočarali tom novom vlašću. I zato sad rade sve što je u njihovoj moći da oslabe Vučića i će, uključujući i ubistvo, ja mislim, da neće ni od toga prezati, samo da bi to postigli. Jer oni su tu izvisili. A za to vreme Rusija se uspravila, oporavila, neke strateške poteze povukla i na Kavkazu, i Krim je povratila, i brani Venecuelu. Sad je I pokazala... Siriju je branila. Molim? i Siriju to je- Siriju je odbranila, To je važan što je strateški... malo ko verovao da je odbranila Siriju. I sad je Rusija nešto drugo. Darko, šta je smešno? Pa ne daj Drugo, Bože da a brani samo se ti Srbiju. smeji, bre, Da Darko. brani Srbiju ko Siriju. Samo se Daleko ti im bre brani. lepa Još kuća. bi Srbija bila Man. u turskom ropstvu da nije bilo ruske pomoći u Jeste. vreme Pa se prvog ljuljala i u vreme ruska, a drugog ne srpskog. francuska Galija u prvom Jeste, ratu. jeste. Jeste, ne bi Stalno su nas uopšte, uvlačili u ne bi njihove došli zajebancije. saveznički brodovi da spasavaju Srbe i nisu došle francuske galije, nego italijanske. Italijani su spašavali Srbe Pa što ona pesma je lažna, slagali ovi naši što Ne, pevaju. to je kad su ranjenici iz Soluna odlazili na lečenje. Ranjenici koji Ali su ipak bili su bile raspoređeni. francuske.
Pa bili su, ali ranjenici iz Soluna. Iz Soluna se Pa i kretali. to su Srbi, naši... Ajde sad malo razmisli šta govoriš. Pa razmišljam. Tamo su ranjeni Da se vratimo mi na Srbi, Siriju, to je Solunci, ključ. vođeni... Jel vi vidite Siriju na šta liči? Da. Jel vi imate Voženi kartu su- Sirije? Pa ja se bojim kako. toga. Pa imate li? A šta je sad bi bila Imali islamska država jednog da nije bilo celog ruske grada u intervencije? Siriji. Ako su oni odbranili A Siriju... jesu li Rusi izazvali... Nisu. Ali činjenica Ko je je... stvorio islamsku Nisu. državu? Amerikanci. Pa eto. Ne, pa ne sporimo. Znači, ali hoću da kažem Amerikanci sledeće. su Ček. napravili haos Pa u stani, Libiji, stani, čekaj. napravili haos Ne u Tunisu, sporimo napravili to. haos u Egiptu. Evo, hvala Jesu. Bogu, Egipat Pa se i ovde će da naprave oporavio, haos. Zbog smenjena je ta ovoga vlast što muslimanske braće, Tunis se polako oporavlja se i Pa Alžir. čekajte, ali to sad znači da stvarno može čovjek da zaključi da dolazi do haosa? Znači sad nas čeka haos, Haos pa nas će čeka. Rusija da nas brani kao Siriju, Da nas pa brani kad kao ne bude Siriju. ostao kamen na kamenu kao u Siriji, Polako, onda će pa. da kaže, pa mi Evo, nismo muslimanska država. Ja mislim ovo je zarazno što kod Darka Trifunovića postoji. Nije od Darka, nego I ti pitamo si logično neotporna iz potpuno. onoga što ste Treba vi se na rekli. vreme vakcinisati. Ne, i to je iz onoga što ste vi rekli. Branit će nas Nije kao tačno. Siriju. Činjenica da nije Branila muslimanska je država. Siriju i Odbranila. odbranila. Samo da nas Ali ne nema brane kao kamena. A kad je Siriju. počela da je molim te, brani, već je kamen na tada kamenu neće ostati. režim držao otprilike 1/6 Sirije pod kontrolom. Čekaj, ajde Sve pričamo drugo je ozbiljno. držala Čekaj, islamska Vojsa, država. stani, ajde. Ali Sirija je- ne, Samo, Sirija je samo, bila samo da dobar kažem, poligon samo za- trenutak. Čekaj, ajde da čujemo Ako Darka, hoćeš pa da ćemo braniš dalje. nešto ozbiljno, ako hoćeš, pošalješ 75.000 vojnika, staviš no-fly zone i onda ta zemlja ostane cela. A ti si pustio da se zemlja raspadne i kad su oni beduini na kamilama došli do tvojih baza, one dve u Tartufu, gde beše gde, onda si se setio da braniš strateškog Niko partnera. nije znao šta se sprema. Pa znao Mogli su se. da im misle Nisu oni samo- znali. Arapsko proleće u pomorsku celini je blokadu da bilo završi iznenađenje celu za ostatak sveta, Ma nije ljudi. za njih, oni imaju ozbiljnu službu. Darko, valjda vlada. Vlada, izvini. Ništa. Pa ne, mislim... Sirija Sad će ispasti da se sva trojica zovu Darko. Toliko Da, si... da. A njemu To si je dao meni- najviše Toliko sam vremena, da znaš. neotporna. To je meni zona. Najviše napada dolazi mu najviše. Prvo, iz ove perspektive sad mislim da se svi možemo složiti, odnosno vrlo je jasno da je Sirija bila dobar poligon za sve. Pre svega za Ruse i Amerikance, jer su isprobali onoliko sistema i sredstava koje... Samo koje poveži da li je nisu, dakle, moguće da nas čeka taj haos. Ja ne mogu da predviđam, ali šta hoću, mislim da je ovo bitno što je Darko pokrenuo priču. Prvo, slažem se, proglasiš no-fly zone, imali su mnogo ozbiljniju stvar koju su mogli da urade, a to je da uvedu pomorsku blokadu. Tako je. Da uvedu pomorsku blokadu jer su imali sposobnosti da to urade i da se priča zatvori. Koga? Nema Pomorsku problema. blokadu? Sirije. Sa Sirijom. Rusi. Dakle, moglo je to Nosač aviona na poziv i Asada, gore znači su na koji u poziv... vazduhu pa nek uđu. Jeste, tako je. Dakle, Sirija je bila dobar poligon ne samo za ove dve zemlje, već i za Veliku Britaniju i za Francusku. Zašto vam to kažem? Zato što je Francuska pokušala bezuspešno. Pokušala da se stavi na to svoje 3. ili 4. mesto zemalja koje mogu iz podmornica da lansiraju krstareće projektile. Sa onim njihovim skalpovima nije im to uspelo. Pokušali su se 3 pa su se olupali. Ajmo samo da Dakle, vidimo sistem šta je odbrane suština? po tome što Suština. smo naučili iz toga što Rusija kako je branila Siriju. Ne zaboravite jednu stvar. A mi sad očekujemo odbranu. Rusija je bila u sukobu sa Turskom na početku rata u Siriji. Jeste. U međuvremenu se desio strateški prevrat. Rusija i Turska su sklopili savezništvo jer je Putin pomogao da Erdogan ostane na vlasti. Ali ja samo pokušavam da primenim na Srbiju. Ništa od tih incidenata, pao avion, obrana ovoj teritoriji, ništa od incidenata. Samo strateški način i šansa ako mi sada sa albanskom vojskom na srpskoj teritoriji računamo na rusku pomoć, hoćemo li proći kao Sirija? Velika verovatno. Pa, ja uopšte ne bih želeo da razmišljam. Ja se nadam da niko ne želi da razmišlja na taj način. Da mi imamo neke druge mehanizme na osnovu kojih možemo da se borimo za sopstvenu teritoriju. Mi pričamo, ja bih mogao da razumijem da nas ima ovde kao Kineza 1,5 milijardu ili kao Indijaca 1,2 milijarda, 300 miliona. Pa da kažem, znaš šta vidi, možda bi mi hipotetički mogli sa nekim da se prekostaće neko. Ljudi, bre, nas je sve manje, daj da se ne... Ja zato kažem, ne želim uopšte ja ne želim da razmišljam o scenariju da li će jesmo mi svi ovdje svesni težine rečenice, da li će Srbiju da zadesi sudbina Sirije? Da nas Rusija brani onako kako je branila Siriju. Ma ne treba mi da me brani. Valjda politika zbog toga i postoji da te ne dovede u situaciju da pretrpiš to što je... Ne, pusti Siriju. To što je pretrpeo srpski narod i u Krajini
i u Bosni i Zato i Hercegovini kažem, i na Kosovu i Metohiji. nije baš suvislo poređenje. Apsolutno, apsolutno. Dakle, ne želim uopšte da ih hipotetički sada stavljam. Mislim, činjenica je, ako dođe, mislim, mislim da izvedemo neke zaključke, mislim da imamo svi sasvim dovoljno male teritorije, uslovno rečeno male, ja ne volim da delim narode na male i velike teritorije, svaka Dobro, zemlja. male teritorije, činjenica male male. teritorije služe za potkusurivanje velikih igrača. To smo Služe 100 za puta rekli. potkusurivanje, apsolutno. Pa evo to se šta sad desilo, ali raspravljamo? to se desilo i Siriji. Ali ima jedna tu, čini mi se, malo vlada, ja se tu možda ne slažemo s njim u nekoj meri. Znate, očekivati da bi Trump pokrenuo vojsku Sjedinjenih Država na Balkanu iz ne znam kog razloga, crnogorskog, albanskog ili nego, ja nisam siguran da je to realno. Znači, s moje tačke... Sam je rekao da ne bi... Da ne bi, ali zašto to pričam? Znači, govorimo o tom scenariju. Sjedinjene Države... Jer onome je rekao Kuš Đukelo, onome predsjedniku vlade. Samo molim vas za Molim trenutak. vas, u slobodnom prevodu. Znači, hoću drugu poentu da izvedem. Vrlo pragmatično vode politiku Sjedinjene Države. Odnosno, onda gde imaju strateške interese u pitanju resursa, pre svega, gde su resursi, gde imaju da naplate određenu vojnu akciju ili čak i obaveštenu, kao što recimo Venezuela, tu bi mogli da se naplate kad bi preokretne, ali opet ne ulaze. Šta bi ovdje mogli? Trepču, Nemaju rude. Ma kako nemaju? To nema za nas, to je za onaj narod tamo što radi, živi. Nisu to neki... Nama su ti resursi bitni, našem narodu. To u nekom širem aspektu nema težinu. Ljudi moji, pa te bajke o ne znam kakvim resursima, lomljenju, to nije realno. Litijum. Pa to nije realno. Pa ima litijum nadzirno često. Sme se i Voja se sme. Na lignit. Pa to je najmanje kalorijska vrednost energenta nego koji zagađuje najviše. Nego kiseli kupus. A meni se strašno. Ali šta hoću da kažem? Nije realno da i oni sigurno prave scenarij ovo što pričamo i mi i oni. I jedni i drugi mole Boga da ne dođe do tih oružanih intervencija bilo koje strane. To da će jedni ili drugi biti, mi smo motivisani, naš narod je u pitanju i neće tamo ni Nemac. Bili bi sigurni da neće biti sukoba. Neće ni Nemac, ni Amerikanac, ni Italijan ići tamo da ne znam šta rade. Pa već su tamo. Oni jesu tamo, a ne, pa nisu oni naše mete. Ne, pa verujte mi, ja sam ubeđen da tu njihova intervencija nije realna. Ali ne treba niko da vojno reaguje. To hoću da kažem. Mi zaista imamo legitimna prava. Uključujući albansku Imamo legitimna prava. Imamo rezoluciju 1244. Imamo papire o imovinskom stanju. Imamo naš narod koji živi tamo. A mi to imamo sve ove godine. Imamo 5 zemalja koji iz Evropske unije nisu... Znači, Evropska unija ne može jedinstveni stav nikada zauzme po pitanju Kosova i Metohije. Znači, ne postoji mogućnost. Ne postoji mogućnost da dođu ni u jednu međunarodnu organizaciju ako se mi ne složimo. Pričamo o NATO. Nešto ne vidim da ih to ometa. Ne, pa oni mogu da rade određene poteze. Šta hoću da kažem? Poenta je ovdje sad igra, zaista mora mudro da se igra. Ovo nije pitanje emocija. Ali imate vi da ja ne osjećam da mi prosto ne igramo, vrlo često. Ja se ne slažem. Mislim da mi jačamo naše vojne potencijale. Mi dižemo ekonomiju Srbije. Mi gledamo da... Mi nesporno smo se promenili. To nije sporno. Druga je stvar sporna. Sporno je kad, šta, kako i da li treba. Da li treba ići partnerskim odnosima s Američkim državama, što ja preporučujem. Znači, partnerskim odnosima u rješavanju regiona, zato i taj kompromis eventualno. Ali ne na štetu naših interesa. Ne znam, deki gde se, u kom delu se... U delu da će Amerikanci ne znam kako intervenisati. Ne, čekaj, ali moraš da imaš onda u vidu da ti ja pričam to sa vojne strane. Znači, kad pričaš sa američkim oficirima i sa oficirima KFOR-a, oni ti kažu... Apsolutno, ali ti kažu, u ovom trenutku koliko vojska Republike Srbije, evo sad ću da ti citiram, jedan korak zakorači preko granice, oni kažu granice. A da li misliš, Vlado, da bi oni rekli, mi ćemo da se povučemo, samo vi uđite? To ne bi bilo prirodno. Oni imaju određeni... Znaš kako ide nastavak toga? Da kažu, mi smo ovdje zbog Ujedinjenih nacija, zbog rezolucije 1244, obavezali se da ćemo štititi sve od potencijalnih strana koje su ugrožene. Nama je to misija i obaveza. Ne, sve to... Čekajte, i onda oni uvedu... Rezolucija nama omogućava da se vrati. Ne, Vlade nismo... Ali ako KFOR to... Ne, Vlade nismo... To je suština. Ako bi ravnoteža bila uspostavljena u KFOR-u, to bi nam KFOR dao. To je ovo što je profesor i rekao. Mislim da smo skroz na pogrešnom koloseku, jer kao što je Vlada i kao što je Dejan to rekao, vojnici su samo politika na terenu. I to je jasno kao dan.
jedan interes koji je trenutno na Kosovu, on može da se prevaziđe samo drugim i jačim super interesom. Ja sam to po 100. put rekao. U toku je postupak protiv Saudijske Arabije pred američkim sudom za 11. septembar. Dokazujemo da su najmanje 4 terorista došla iz Bosne. Nawaf al-Hazmi, Khalid al-Mihtar, Muhammed Data i Khaled Sheikh Muhammed. U Srbiji ne postoji želja, volja, motiv da se razgovara sa svima nama koji smo deo te istrage, koji smo posvetili deo života, da dokažemo da su to upravo... Evo, kod mene postoji volja, a ti bežiš dokumentima. Ne, bežim do Srebrenici, nisi mi za to tražio, naći ću ti do Srebrenice. Pa, celio sam se, ajde, na stranu to. Šta se dešava? Mi ovdje uopšte nemamo svest da su odlukama baš ad hoc tribunala u Hagu osuđeni visoki oficiri muslimanske vojske za najmonstruoznije zločine u Bosni. A za to je odgovorna Saudijska Arabija koja ih je dovela. Nikome nije palo na pamet, ni u Srbiji, ni u Republici Srpskoj. Čekajte. Osuđenje Kubura, osuđenje Rasim Delić, direktno. Znaš ti koliko su osuđeni? Nema veze, ali su osuđeni. Godinu i pol, dve. Nema veze, ovo je Čekajte, osuđen. čujem. Ma Rasim Delić je na 3 godine osuđen, ali je pravosnažno osuđen za monstruozne zločine po komandnoj odgovornosti mudžahedina. I sad, pazite, imamo pravosnažnu presudu da je jedan dan, nek stoji na strani. Imamo dokaze da je Saudijska Arabija to uradila, da je finansira nezavisno Kosovo, da je finansirala Haški tribunal. U velikoj meri. Ti to znaš da je Saudijska Arabija jedan od najvećih donatora. Kako ćemo mi tu u ovom procesu za 11. Ja ga dan i mnogi drugi. Čekajte, kako ćemo u ovom procesu za 11. septembar to da... Pa lepo, nismo uspeli, niko ne želi da u Srbiji uopšte razgovara sa nama koji učestvujemo u tome. To je firma Kozan i Conor iz Filadelfije. To je najveća stvar u Americi. Bilijarde su u pitanju. I to je interes koji je mnogo jači od nekog Kosova. Mi nismo kao država htjeli da se nametnemo, da država Srbija, pa evo dolazi nam je Ne, šta ti smatraš ovo pod bilijardom? To me interesuje. Pa smatram da su 1000 milijardi u pitanju, toliko je odštetni zahtjev prema Saudijskoj Arabiji. Ne znam, više ne mogu ni da nabrojim. Mi kažemo bilion. Pa ne znam ni koliko. Cifre su astronomske, ne mogu ni da izgovorim. Ali šta se dešava? Mi smo ovdje dovodili kongresmena Ted Poa, koji je uključen bio sa kongresne strane. Sećate se da je Obama tražio da oni njegovim vetom, on je veto... Dobro, a šta možemo da uradimo? Pa mi smo prišli toj republikanskoj Americi i kao država, kao Republika Srpska, kao Srbija, dali državna dokumenta koju dokazuju ovo čemu ja pričam. Mi se, Jovana, borimo protiv islamskog ekstremizma i na Kosovu i Metohiji i šire. I to mi imamo dokaze. Ovo što Darko priča su sve dokazi svega toga. A to je partnerski odnos sa američkim državom. Mi imamo dokaze i da je poslednji sad pre 2 nedelje masovno ubistvo na Novom Zelandu takođe jedan od organizatora cele te islamske zajednice čovek sa Kosova, jel? Pa onda ima... Pa je li tako? Imamo, ali da vam kažem nešto. Gledajte, samo da vas pitam, to je nedostatak mogućnosti da naš državni vrh upravo to uzme kao argumentaciju i nametne se tamo. Zašto nas Bush nije dirao u 2 mandata? Zato što smo uspjeli republikansku njegovu administraciju da ubedimo da smo u borbi protiv terorizma. Zašto je za vreme predsjednika Busha spašena policija Republike Srpske? 43 kongresmena su se potpisala i poslala Mekleheniju dopis u Sarajevu. Znaju to ljudi u Republici Srpskoj. Uspjeli smo da odradimo taj deo. Znači, vidite da mogu neke stvari da se odrade. Međutim, kad se nešto krene, stane se i jedan puta kao da neko povuče ručnu kočnicu, kao da neko kaže... Ali evo, Dejan kaže da je to taktika, vaganje... Ne može to da bude taktika ako imate prijatelja kome ste pružili ruku. Ted Poe dolazi u Srbiju. Pazite. Ljudi su se neki plašili da s njim uopšte da se vide. Pa čovjek koji vodi Srpski kokus, koji je sudija iz Teksasa, koji je predsjedavajući komiteta za terorizam u američkom kongresu bio. Naš najveći prijatelj. U Srbiji se ne nađe niko da tom čovjeku makar orden da. Pa davali smo ljudima s ulice ordenje. Ali na stranu, pazite, na stranu sve to. Onda to je jedan interes. Drugi interes, čekajte, pa gospodin Trump, koga predstavlja u Americi? Predstavlja najkrupniji kapital. Pa ko gradi američki gasovod kroz Mediteran? Ko gradi TAP koji ide kroz Makedoniju? Pa grade ti ljudi. Pa zar nije interes Srbije da ima odlične odnose sa Rusijom i da od njih uzmemo gas, ali da se nakačimo i na taj gasovod i da imamo 2 nezavisna izvora Da, ali ovo je 50% skuplji gas američki. Treba imati izvore, ne moraš da kupiš. Ali ti se nakači, to je izraelsko... Možemo da izraelsko... sve na vreme pomirišemo, da udahnemo. Samo trenutak.
Polako, nije to baš tako. To su izraelska nalazišta, kiparska nalazišta, u tom gasovodu učestvuje Italija i mnoge druge zemlje. Radi se na tome, uveliko se radi. Uveliko se postavljaju cevi i te cevi idu obalom Albanije. Dobro, ali za ovo suđenje, to je već... Čekaj, pa to je drugi interes. Zašto se u Srbiji ne vodi srpska politika i ne pregovara se da mi ne dođemo u nakovanje? I mora da se izbalansira ta politika u najmanju ruku. Da smo mi sad ruski eksponenti, samo južni tok i ruski gas. I da nas onda Amerikanci satru. Mi treba da vodimo politiku. Da, hoćemo i to, hoćemo i ovo. Jer treba da sačuvamo ljudi Srbiju, bre. U suprotnom, ako se mi percipiramo kao mali ruski brat ovdje koji isključivo brani... Ko nam je tražio gasovod preko Srbije, osim Rusa? Ko nam je tražio? Gde smo mi lobirali da razgovaramo sa drugom stranom? Čekaj, kome je potrebno to sada još uvijek? Ovdje niko u Srbiji nije hteo uopšte da razgovara s američkom stranom, su rusopatofili, bre. Ma njima nije do Srbije uopšte, bre. Ako nam zahtevaju da grade gasovod, pod svim uslovima pod kojima dajemo drugim zemljama, mogli bi dati njima. Znači da naplaćujemo... Niko nije dao naftnu industriju. Mi izjašnjavali pre nego... Da naplaćujemo protok gasa preko Srbije. Mi smo veći Rusi od Rusa. Ali da kupujemo 50% skuplji gaz. Gde je registrovan Južni tok? Gde su bitange registrovali Južni tok? Smo mi, pa ne ove koji su registrovali Južni tok. Ne govorimo vama. A zašto tamo? Pa reci meni zašto? Pa da peru pare i porez. Pa evo, idi pa se raspitaj. Pa da. Što nisu u Srbiji registrovali? Mangupi. Vidi, Bojo, mi smo se izjasnili da smo zainteresovani za turski tok, pa je onda došlo do razgovora i konkretizacije. Tako i ovde. Prirodno bi bilo da se mi izjasnimo da smo zainteresovani. Ja nisam čovjek vlasti i ne odlučujem o tome. Ali u principu bi, pretpostavljam, Srbija pristala svakome da omogući gradnju gasovoda preko svoje teritorije, a da je taj plaća nadoknadu kako je to uobičajeno po kilometru gasovoda ili po kubnom metru. Ali Vojo, ti znaš dobro, nama su ministri gasovod na stranu. Pa to je glavna stvar, to je glavni izvor nestabilnosti. Razumem, ali to je opet taj dugi rok. Ja opet kažem, pre par dana... Krenuli smo razgovor u slepu ulicu. Znači, jeste. I govorimo onome što se dogodilo pre par dana... Mi se nadamo kako bi bilo kad bi bilo. Vi očekujete od ruskih igrača da se obrate američkim za gasnu. Neka to radi onaj ko to, što bi rekao, Dejan planira... Nisi ti rusopatofil, ti si rusofil. Ja sam rusofil. Ali ovi rusopatofili su nas doveli do ovdje. Saveznik Rusije i smatram oslonac na Rusiju da nam je dragocen i da mora ostati za sva vremena. Dobro, ne mora da znači da bi bio ugrožen. Razumemo i to. Vlade. Dakle, da ostavimo to da radi neko dugoročno na tom pitanju. Konkretno, u odnosu na ovo što se dogodilo pre par dana, već smo naučili, uvili su takse od 7%. Opet mene preskočilo. Strašno. Nisam. Pa nije prošlo nekoliko dana, ja mislim da je Dejan i bio u toj emisiji. Rekli su nam i upozorili su nam da mogu takse da budu i 100%, uveli su 100%. Uveli su vojsku Albanije na našu teritoriju. Za nekoliko dana, dakle, šta smo mi u mogućnosti? Darko stalno ponavlja, mi ne možemo, mi ne možemo. Vi imate jednu od boljih ideja, a to je da se jedinica KFOR-a izbalansira po svom sastavu i da bi ta najbolja do sada, jedina konkretna, da se izbalansira po svom sastavu i danas, sutra, ali to je nešto što može da se uradi. Niko zdrav nije protiv toga. Niko zdrav nije protiv toga. Mi radimo ono što možemo i koliko možemo. U ovom trenutku. Pa nismo ništa uradili, Vlade. Pa eto, onda znači toliko radimo. Nije baš da nismo mi uradili ništa. Znate šta? Pa ne. Pa mislim, ako nismo ništa toliko znači radili, toliko vredi onda ovaj naša. Ne bih ja rekao da mi nismo uradili ništa. Njih nema ni u UNESCO-u, ni u Interpolu, ni u Ujedinjenim nacijama. Oni su na 15 koraka od Mitrovice bili pre neki dan. Jovana, zašto to toliko? Bože, pa nisu oni došli tamo. Pričamo o narodu. Mislim, nemojte dizati, ljudi, daj, nemojte dizati tenziju. Tuđe vojska na našoj teritoriji. Pa ima 28 armija tuđe vojske dole. Mi dozvolili da dođu. Mi dozvolili vojno-tehničkim sporazumom iz Kumanova da oni dođu. Pa nisu potpisali Marsovci, Boga mu. Da uđe albanska armija na našu teritoriju. Da uđe KFOR. Bili su i Rusi pa su otišli. Dajte, mislim, nemoj da se igramo. Pa dobro, sad su Ukrajinci. Tako je, Ukrajinci su još dole. Ima recimo jedna interesantna stvar za Ukrajinci. Nikada, kada god su im rotacije, nikada Ukrajinci ne rade onako kako to ide sa komandom KFOR-a i tako dalje i sa tim nekim privremenim vlastima u Prištini, već uredno uvek obaveštavaju naše ministarstvo spoljnih i ministarstvo odbrane da oni to i dalje tretiraju tako kao integralni deo Republike Srbije. Samo Ukrajinci. Oni nisu. Nego mislim da
ima ovdje još nekih stvari oko kojih bi trebali da prodiskutujemo, porazgovaramo. Dakle, to jesu možda teme koje su, ajde da kažem, vruće teme, je li tako? Ali ne zaboravite da vam je juče zamjenica ministra pravde razrešena dužnosti. Razrešio je lično Ramuš Haradinaj. Zašto? Zašto? Zato što je napisala status o agresiji i divljačkom, ja neću sada citirati nju jer nisam, iako sam taj status video, koji je izvršen na jednu suverenu državu i teritoriju, jedan narod koji ništa nikom nije skrivio 1999. godine. Koja je zamjenica bila? Pa predstavnica Srpske liste. I ona je razrešena dužnosti. Razumete? Juče ili danas, nemojte me držati za reč jer previše mi je informacija pa ne mogu, malo mi je sat gore dole. Ponovo 2 odbojkaške ekipe nije im dozvoljeno da uđu na Brnjaku, da pređu administrativni prijelaz. Prekjuča. Dakle, ali se to nama dešava svaki dan. Od košarkaša, zvezde, fudbalera i tako dalje. Ali to nije ugroženost. To nije... Pričamo o bezbednosti, Vlade. Pa i to je bezbednost. Čekaj, zašto neko ne može da dozvoli da jedan igrači nekog kluba dođu da odigraju humanitarnu utakmicu ili bilo kakvu utakmicu? Dakle, ja ne pričam sada... Ja se nešto od odbojkaša ne bojim. Ne znam da li me razumeš. Ja te razumijem odlično, ali ja ne pričam o tim stvarima koji su meni stil kao evo sad su uveli takse 10%, pa su onda uveli 100%, pa kao šta nam rade? Pa jesu hapsili Marka Đurića, razvlačili ga po kuda ga sve nisu razvlačili. A nije se Srbija tada tresla. Oni su se tresli pre neki dan. Što vuku Marka? Ne bi ja rekao da nije to tako. Podsjetite se malo kako je reagovao naš državni vrh. Ja ne ulazim u tu uopšte političku priču. Pa čekaj, pa o tome pričam. Ako će da se trese Srbija zbog toga što je... A kako su reagovali kad je ušla vojska u odnosu na to što se desilo gospodinu Marku? Kako su reagovali? Pa znate kako su reagovali. Vojska reagovala onako kako može da reaguje. Dakle, dajte malo da... Pa ja ne znam, ja očigledno bi ovdje u Srbiji neko voleo da vidi, odnosno pod reakcijom Vojske Republike Srbije podrazumijeva to da mi sad svi uzmemo puške i ne znam, da sednemo u tenkove i da odemo na koji... I šta ćemo onda? Ako je to jedina reakcija, dajte, nemojte ljudi, mislim, morate da imate u vidu jednu stvar. Naše oružane snage imaju kontinuiranu saradnju sa KFOR-om. Ja ću biti u narednom periodu jedan od posmatrača patrole duž administrativne linije. To je s jedne strane naša vojska, s druge strane vojska KFOR-a. Dakle, postoji razmjena informacija, postoji razmjena podataka i tako dalje. Postoji saradnja. Ne kažem ja da je to sad sjajno i bajno. Nažalost, to nisu moje reči, to su reči naših zvaničnika i naših političara. U ovom trenutku bezbednost i sigurnost Srba čuva KFOR. Sviđalo se to nekom ili ne, to je činjenica na terenu. Dole ne čuva ni Vojska Srbije, ni Policija Republike Srbije. Čuva ih KFOR. Vojska Kosova? Čuva ih KFOR. Ne postoji Vojska Kosova još uvijek. Postoje kosovske bezbednostne snage i tu treba biti precizni. Iako, opet kažem, po ustrojstvu, po svemu, po komandnoj strukturi i tako dalje, po svemu oni jesu vojska, ali još uvijek nisu. Još jedno laičko pitanje. Kada kažete da se i u generalštabu i tako dalje svaki dan razmatraju opcije i postoji odgovor na sve što je postoji šansa da se desi, ne daj Bože da se desi. Da li kapaciteti sadašnji, realno, mogu da odvrne sve Srbe, uključujući one u enklavama? Znate šta je tu najveće? Ja ću otvoreno vam kažem. Ja uopšte ne ulazim u to da mi raspravljamo o kapacitetima oružanih snaga Republike Srbije. Mi idemo jednom uzlaznom linijom i tu sam tezu spreman da branim i branim na svakom. Pored svih ovih ispada i marketinških poteza i pokušaja pojedinih, onih koji ne pripadaju tom vojnom nego političkom delu resornog ministarstva, tako, sa pokušajem nekih self-marketinga ili tako dalje, Vojska Republike Srbije ide ozbiljnom uzlaznom linijom. Onoliko koliko možemo. Ne možemo očekivati da ćemo postati sila preko noći. Ali kada poredite kako je bilo nekada, ne tako davno i kako je sada, mi imamo tu jednu uzlaznu liniju. Jesmo li dostigli nivo koji smo imali 1999. Nismo još. Pa mi kada završimo ovu priču sa nabavkom ova 4 MiG-a 29 iz Belorusije, onda ćemo, iako će brojčano to biti manje od onih 16 koji je prekostalo na kraju, odnosno kojih je bilo, pa je na kraju to bilo 11 i tako dalje, bit će mnogo savremeniji, mnogo bolji. Oni jesu kao platforma. Ne možete vi sad tu licitirati, to je neozbiljno da se licitira. Biće moderniji, biće savremeniji. Jer ne možete da poredite avion 1.29 koja je recimo srušena, koja je pogođena direktno iz aviona koja je bila u hangaru ovdje u Kapuniru na Batajnici, koja nije bila uopšte operativno sposobna za let.
Znači nije letela, ona je pogođena na zemlji. Ne možete pojediti Jesu sad... već ranije bili skidani rezervni delovi, ili tako? Tako je. Imali smo mi to i sada kada smo spali na samo 2 aviona. Bila su 4, pa smo onda jednog uzeli za tu takozvani proces kanibalizacije, odnosno skidanje delova za ova 3, pa smo onda imali incident sa pticom i tako dalje. Nama je bilo RV, nam je zaista ta lovačka komponenta Evo sada, danas, Vlade, ne daj zlo ne trebalo, danas. Mi sada imamo, sa ovom pričom o 10 aviona MiG-29, ja neću izlaziti opet sa zvaničnim informacijama, ako prosto otprilike znam u kom to smeru ide i tako dalje. Sa varijantom radara, napadno-navigacijske opreme, optoelektronskih uređaja koji će imati te 29-ke, sa integrisanim naoružanjem koje će biti, ja pričamo ono što je možda i najvažnije o raketama dugog dometa od 77-icama. Dakle, mi ćemo biti daleko, daleko ispred onoga što smo imali 99. Zašto vam to kažem? U odnosu na Albaniju, zašto vam to kažem? ja znam nemojte, zašto pitam. Albanija nema nijedan avion, nemojte. Ali sa druge strane, u isto vreme, Albanija ima 1300 aviona. Molim? Zato što je Albanija članica NATO-a. To vam je suština. Ali šta hoću da vam kažem? Jednu stvar. Nije vam isto kada vi imate avion kao avion i kada nosi ove R-60 MK rakete kratkog dometa i kada imate avion koji ima radar Žuk M2 ili nebitno koji ima, recimo, neće on biti, bit će, ajde, 80 do 100 km, neće biti 120, jer ga Rusi imaju 120. A ovo što ste malo pre rekli, jedna od ključnih stvari, to je motivacija i kadrovski sastav u vojsci. Svi znamo da je to, ali u tom smislu, da li postoji oni, mi znamo 99. šta nas je, to je bio patriotizam i ne znam, i sve ostalo. Sada motivacijono, organizacijono, vojska, kada bi trebalo... Znate šta je sad najveća tajna kada razgovarate sa... Nije više ni to šta imate, koliko čega imate, koliko objekata imate. To se sve vidi i satelita i službe to pokrivaju. Jedna od najvećih tajni koje oružane snage pokušavaju da sačuvaju upravo moral i motivisanost i borbena spremnost vojnika. To je ono što se sada čuva. Jer sve ovo manje više vam dolaze atašeji, pravite parade, manje više se to sve... I naravno, kriju se neki projekti i razvojni projekti. Recite mi, pošto mesečno vojsku napušta... Imamo taj problem. Mislim, ja uvek pričam otvoreno. Kad govorim o vojsci, zaista pričam otvoreno. Ja to kažem, ti ljudi koji tamo rade onoliko koliko mogu da rade njima svaka čast. Pričam o vojnoj komponenti, političku ne želim da komentarišem. Pričam o vojnoj. Imamo taj problem što ne tako zanemarljiv broj profesionalnih vojnika traže raskid ugovora i odlaze iz vojske. Pa izašao je broj, to je strašno. To je kao vozači GSB-a, odlaze svaki dan. Pa pomenuli ste vozača. Evo daću vam tu odličan primjer. Recimo, došli smo u paradoksalnu situaciju. Ranije vam je, pa još i za vreme one JNA, suština bila da recimo u autojedinici obučite neke ljude iz tih udaljenih sela, sa planina i šta ja znam, obučite ih da voze autobus, da voze kamion, da voze sanitet. Onda se ti ljudi vrate iz autojedinice, nakon odslužene armije, vrate se u svoje mjesto i onda oni tu postaju vozači u prevozu lokalnom, međugradskom, vozači u sanitetu, postaju špediteri, voze kamione, asfaltne baze. Sada su to IT-evci i lekari, jel? Ne. Sada smo mi došli u paradoksalnu situaciju da ukoliko se ovakav trend nastavi, resorno ministarstvo i oružane snage će doći u situaciju da unajmljuju vozače kamiona. Jer ih neće imati. Vojska da unajmljuje vozače? Znate zašto? Pa zato što je, kaže, vidi, ja mogu da bar u Sloveniju, ako nigdje drugdje u Sloveniju odem i da vozim kamion za 800-900 €. Ali to je isto sa IT sektorom, to je isto sa kompletnom strukturom vojske. To je problem koji mi imamo. Pa evo gdje vam se još ogleda... To nije samo mi, to je širi problem. To je činjenica, ali mi, ajde, mislim, pričamo sada o nama. Ali vi shvatate moral vojske tek formirane, te koje vi kažete bezbednostne snage Kosova. To je drugo pitanje. Pazite ovo, nemojte porediti sada moral sa tim. Skoro sam za jednu televiziju juče prekjuče, a po pitanju 20 godina od NATO bombardovanja. Kaže, mi smo pretrpjeli poraz i tako dalje. Mi smo uradili najviše što smo mogli sa onim čime smo raspolagali u datom trenutku. Ne zaboravite da su ti ljudi, ti mladi momci od 18-19 godina koji su svoje živote ostavili u prvim borbenim redovima za ovu zemlju, tada ovu zemlju sačuvali. Dakle, kada vam dođe, ja sad opet ne želim da zvučim kao neko, jedno je kada mi sada ovdje, nas petoro, sedimo u studiju i hipotetički možemo da, kakav je moral, da li se nekom sviđa ministar ili se sviđa državni sekretar ili za ovo i za ono i njegove ideje i tako dalje i tako dalje. Ali kada vam dođe trenutak da branite svoju porodicu, ne svoju, branite svoju porodicu, branite sopstveni život, to je onda neka druga stvar u pitanju. Vi mislite da je pitanje Kosova situacija u kojoj vojska Srbije, a ne sme da uđe tamo, u kojoj vojska Srbije ima osjećaj da je napad na Kosovo, napad na porodicu? To je napad na našu teritoriju. To je apsolutno. Vi mislite da u vojsci važi taj moral koji kaže ulazak u redu? A samo trenutak, ovdje se ne govori o jednoj moći... Ima li još i ko ovdje da govori? Ima. Ne govori se o jednoj važnoj komponenti.
koju mi uporno izbegavamo, recimo Vojska Srbije, a i naše druge strukture, nisu razvile taj segment psihološkog ratovanja. Današnji ratovi više se ne odvijaju vojnik na vojnika, nego se odvijaju malo drugačije. Širenjem te meke moći, udarom na određene grupe, korišćenjem socijalnih mreža, izvrtanjem realnosti itd. itd. Mi smo ovdje imali to u Saveznom ministarstvu i prosto došli su ovi neki novi. Zatvorili to. Prosto sve ono što je valjalo, aj sad, prijatno doviđenja, a pritom nisu formirali drugo. Znači, udarne pesnice danas svih vojski sveta su upravo te komponente. Marketinški stručnjaci. Te komponente koji su zadužene za hibridno ratovanje, za psihološke operacije protiv civilnog stanovništva. Znači, mi uopšte ne moramo da uđemo na teritoriju Kosova. Pazite, fizički. Naš vojnik ne mora da uđe. Ali mi možemo da ih slomimo faktički i kibernetičkim načinom ratovanja. To je čitava jedna lepeza koja je pred nama. A znate gde je problem? Gde? Pa u Srbiji prvo to nema ko da predaje. Nema ko da radi u Srbija je već napadnuta. I protiv Srbije se vodi suverzivni i psihološki rat. I ovo što se dešava danas u Srbiji, to je to. To je ovo sa početka razgovora kad ste vi predložili da se to radi preko medija, snimanjem filmova. Ne. To su ove demonstracije kojima se ne zna organizator, kojima se ne znaju vođe, kojima se ne znaju ciljevi. A mase se valjaju ulicama. To je psihološko iznurivanje i naroda i države i establishmenta koji vodi tu državu. Da li je establishment dorastao, to je također jedno važno pitanje. Jer sve se sada vrti oko jedne ličnosti. Zamislite da ta ličnost bude uklonjena na neki način, sve bi se ostalo sasulo kao kula od karata. O čemu pričate? O 2000-te? Ja govorim o današnjoj situaciji. I to je veoma ozbiljna stvar i treba je ozbiljno pristupiti. Mi imamo ministre, ne znamo čiji su ministri. Kako ne znamo čiji su? Evo, na primjer, da Vučić bude udaljen 2-3 dana, da se ne zna gde, koji bi ambasador sazvao sednicu vlade? Nijedan. Ma nemoj. Da. Ma nemoj. Kad bi Skot, na primjer, sazvao sednicu vlade, da li bi većina ministara došla na tu sednicu? A kakve su to hipoteze? Evo, to su realne hipoteze. To su realne hipoteze. Ne. Činjenica je da smo toliko često menjali ministre i da se oni nisu ni zadržavali, vrlo često nisu ni istupali na neke načine. Praktično i mi novinari smo imali problem da popamtimo imena. Da zapamtimo sa imena. diletantima koji su postali ministri. Koji nisu iz stranačke strukture. To se slažemo. To stoji. Hoćete mi reći za ove druge vidove ratovanja? Primetila sam, to je možda pitanje za sve, na društvenim mrežama vrlo intenzivno se vodi jedna tiha kampanja i to baš onako sa ciljnom grupom starijih žena u kojoj se prikazuje povratak vojnika, američkih vojnika sa stranih teritorija, pa je tu, ne znam, vraća se tata iz Afganistana, dete plače, žena plače, beba plače, cela Amerika plače. I u jednom momentu sam pomislila, možda ćete mi se smejati, jel? U jednom momentu sam pomislila da je ona Trumpova predizborna obećanje da ukoliko američka vojska odlazi bilo gde zemlja u kojoj ona interveniše, to mora da plati. Da je on ide ka tome da ukoliko ostvari još jednu pobedu, zaista povuče kompletno svoju vojsku sa svih stranih teritorija i prestane vojno da utiče na budućnost planete. Moguće je ljudi da se NATO raspadne u skorije vreme. Sve je moguće. Svet je danas pun neizvesnosti. Iz Trumpa se probudila nova neka snaga koja je tinjala u Americi decenijama. Evo, Nemačka mu prkosi i neće da izdaja novac za odbranu. Koliko je dogovoreno. Retko koja zemlja izdvaja. Izdvaja ova sirotinja koja je nedavno ušla u NATO. Naprimjer, Poljska tu prednjači. Pa dobro, oni ne izdvajaju. Koliko Poljska izdvaja? Poljska je već dostigla nivo od 2%. Malo je prešlo. A koliko Nemačka izdvaja? Pa Nemačka zanemaljivo. Ja mislim, je li 0,5%? Koliko? 0,5. Nisam siguran šta je bilo prošle godine, ali između 0,8. Znači, da, manje od 1. Evo, znači prkosi. I taj NATO može da se saspe odjednom kao kula od karata. I zašto bi ga Amerika izdržavala? I Amerika ima neke druge interese širom sveta. Ona je sad okrenuta prema Pacifiku. Ona je okrenuta prema Južnoj Americi.
Sad je preti opasnost da ostane bez Južne Amerike. Ona je menjala čitav niz režima, poslednji je brazilski promenjen, ili tako, Jeste, tako. da bi dovela ljude sebi odavde. Ili imamo mi diplomatske kapacitete da sprovedemo ove ideje sa početka emisije o balansu u jedinicama kvora? Mi treba samo da podnesemo zvanični poziv. Ali, znači, kada kažete zvanični poziv, mi moramo da imamo jednu grupu diplomata koja će vrlo dobro da razmisli kako taj poziv zvuči. Čekajte, ne treba grupa diplomata, treba... Ja znam šta znači sazvati hitnu, u stvari, predložiti hitnu sednicu Saveta bezbednosti. Treba da to uputi predsjednik Republike ili predsjednik vlade. Vlada vodi po ustavu. Ali to nije odluka jednog čoveka, složit ćete se. Nije odluka, ali može konsenzus u Narodnoj skupštini da se postigne. Vi mislite da se poslanici pitaju za takvu stvar? Pa trebalo bi jednom i da se pitaju. Ali za Boga, mi znamo da tu se dešava i razne bizarnosti poput glasanja za doživotnu robiju, za ubistvo deteta, pa ne dođe do toga da neko glasa protiv toga. Ja vam govorim, ali govorimo o sastavu Skupštine. Nije druga stvar. Što se sastava Skupštine tiče, sadašnja vlast ima neprikosnovenu većinu. I oni će vrlo trezveno da razmisli da glasaju za to da hitno treba... Oni ne moraju uopšte da razmišljaju kad čuju zvonce, oni će glasati. Mi radikali ćemo glasati po saznanjima i po savesti svojoj, po svojim iskrenim opredelenjima. Stvarno? Zaista. Ko iz radikala glasa protiv vašeg predloga? Mi se usaglašavamo u sa Rusijom, sa kime se usaglašavamo. I uvek ste usaglašeni jednoglasno? Jeste. Uvek smo usaglašeni. Vi i svako svojom glavom se jednoglasno... Svojom glavom slaže s vama. To je naša politika, to je naša ideologija. Pozvaćemo Rusiju, pozvaćemo Kinu da se uključe u kvor. I to je vrlo principijelno pitanje i tome ne može niko načelno prigovoriti. Ne može. To je vrlo razumno. I već nam je lakše. To je činjenica. Pa vidite koliko je Srbiji olakšalo ovo što je Rusija krenula da nas naoružava na jedan suptilan način. Naravno, pokloni nam stare avione, ali ih po jeftinoj ceni obnovi da su bolji od savremenih aviona sa zapada. I ti remonti izađu džabe, jel? Dalje. Pogledajte šta nam je samo Kina učinila, što je preuzela sajt i što je preuzela Bor. To ćemo da vidimo. Pa samo je skinuto sa budžeta i već dišemo punim plućima. Istina, to je istina. Još nisu plate skočile u Smederevu koliko dobro, polako očekujemo. Da, budžet je olakšan, olakšali su nas dobro za naftnu industriju, za polja u Angoli, za polja u Nigeriji, za naftovod kroz Hrvatsku. Dobro su nas olakšali. Šta su nas olakšali? Olakšali su. Da li nam avione Mađari prodaju za 20 miliona, a mi kupovali po koliko tamo njihove? Sa naftnom industrijom je raspolagao režim Borisa Tadića. Izrazito prozapadni režim. A kakav prozapadni? Zna se ko je Borisa digao za rusku službu. Pa jedan naš prijatelj u Šangaju, znaš ga i ti, dobro. Dobro znaš. Zato nikad neće biti ništa. Pa ko bi dao vojo za 400 miliona? Tadića digao Tadića za rusku službu. Pa nemoj. Tako je i prošao kao nikad. Američki čovjek, pobogu dao naftnu industriju Rusiju. Tadića je napisao knjigu o globalističkom smradu. Jeste. I posle toga je počeo Dejan da istražuje globalizaciju. Nije ranije. Nisi pre njegove knjige, je li tako? Jovana, ali da se vratimo mi na ove ozbiljne teme. Fića digao Tadića. Ajmo, imamo još 9. Ovo je važno. Imamo još 9. Pa da, ali ne može u galami. Ne može, moramo da... Mora da se smiriš malo. Jeste raspravili. Ovo što je vrlo važno. Ima jedna stvar, gospodin Šešelj, ovo kad je pomenuo Skot da pozove vladu da sazove. To se ne može desiti i neće se desiti. Kao što ni Čepurin, za razliku od Želje. A dobro, ko bi sazvao? Ja hoću... Kako ne može da se desi? Pa dobro, ko bi? Evo vi recite. Da se razume. Predsjednik vlade, ima predsjednik vlade, ima predsjednik države. Ima zamjenik... Ne, on je rekao da... Ne, profesor je rekao... Ne, sačekajte. Dobro. Znači, profesor je rekao da se sve vrti oko jednog čoveka i ko je taj sledeći koji bi mogao da se zove vladu... Ja sam to hteo da poentiram. Naravno da tu je potpuno Voja u pravu. Ja tu ne mogu da sporim. Razvijenost naših institucija je vrlo slaba. I tu apsolutno... Na čelu s ministarstvima. Ne može da budu nekompetentni ljudi, ljudi bez autoriteta, ljudi sa jakim suetama. Ja neću da imenujem sad. Kako? Oni su stručni, oni nisu stranački. Na nekoliko prijema sam bio gde se naši ministri raspravljaju sa prevodiocima.
gde naši ministri preuzimaju reč pompezno kao velike zvezde koje su uvređene, ne znam čime, znate, kao neki teatar apsurda. Ja ne mogu da verujem šta... Znači, samo sastavite spisak kao da su oni zvezde koje za Boga ugrožava neko njihovu... Nemojte, Demi, njih će da smenu i onda treba pamtim imena ponovo. Ma ne interesuje me to. Interesuje me ljudi ozbiljni, odgovorni, koji su u stanju da uvek stoje iza onoga što rade, koji će imati u vidu šire interese, a ne svoje lične karijere i tako dalje. Nije valjda da mislite i na bezbednosti, na odobrano? Ja mislim na sve one koji su nekompetentni, a to oni ne znaju dobro koji su nekompetentni. A narod ne zaključi? I to, pa ne, narod će uvek glasati kako misli da treba. To nije moja stvar. Pa vi mislite da je narod bira ministra? Mene ne interesuje partijska stvar, mene interesuje snaga Srbije. Pa ja vam Srbija to mi mora da bude pričam. jača. Mislite da je narod bira ministre? Pa, Vlade, izvolite. Kako ću ja doći na red? Pa evo sad. Vlade, Ja ne mogu da verujem. Sad ću još malo i... nisam govorio imam sat imam. vremena. Jel? Činjenica je da mi prvo... Ali takav utisak ostavljate, dominirate, da vaš minut... Imamo Ko pun problema sat. sami sa sobom, prvo i to je jasno. I ovo što je... Imamo mi problema, ozbiljnih kadrovskih problema. Od ministara, preko državnih sekretara do... Je li to ono što ste rekli, samo promocija iznad Apsolutno, pa da, apsolutno. To sam mislio konkretno na jednu stvar, ali mislim, vi kada pogledate... Pa nije to stvar, to je čovek. Ne, mislim na jednu stvar u smislu događaja i pojave. Ili ako hoćete direktno reći vam oko ovog cirkusa od 15 dana... Ministar vojske služio vojsku 2 nedelje... A ko je bio ministar odbrane? Ajde sad to, ajde vas pitam, odlično to pitanje. Ako je neko 15 dana u kasarni, služi vojni rok, kako god se to zvalo, što je meni... Mi smo bez ministra. Mi nemamo ministra vojnog u situaciji i u kojoj situaciji? Bio zamjenik ministra. U kojoj situaciji? U situaciji kada vam... Ima ima, mogu oni danas misle što nije to problem. Ali dobro, ajde sad da... Čekaj, zamjenik ministra služio vojsku? Ne znam, morat ćemo to da vidimo. Ko je zamjenik? Ja ne znam ko je, nego pitaj me služio vojsku. Ovdje kod nas funkcioniše to malo drugačije. Znači imamo ministra, imamo državne sekretare, pomoćnike i tako dalje. Državni sekretari su generali. Dakle, ovako, samo... Nisu svi, čekaj, nisu svi. Izvini, nisu svi, Darko. Imamo državne sekretare u Ministarstvu odbrane koji nisu generali. Nisu generali, nisu vojske videli, sem vojnog roka. Ajde, pričamo otvoreno. A ima i časnih generala. Apsolutno, ima i časnih i ozbiljnih generala. Evo, posle tih 15 dana mi imamo ministra. Tako je, apsolutno na njega konkretno promislim. Znači, on je jedan od najozbiljnijih ljudi tamo. Tako je. I meni je uvek drago kad vidim generala, sada već državnog sekretara generala u penziji Živkovića. Dobro. Tako bi trebalo, valjda, Ministarstvo odbrane da izgleda. Ali ajde, neću... To možemo jednu drugu emisiju da napravimo po pitanju... Svetski je trend da Ministarstvo odbrane bude u civilnim rukama. Pa jest, ali samo da završim nešto. Ne samo... Pa dobro, evo, pratimo trendove. Čekajte samo, pošto imamo 2 minuta. Samo da završimo... I to je nešto što nam se... Još ako ima prigovor savesti da drži oružje, onda je idealan. Ne, ali dobro, ajde, pusti, mislim, to je, Jovana, to nam je stvarno tema, to nam je tema za jednu posebnu emisiju. Znači, ali setio sam se umeđu vremenu dok smo pričali da ti nisam odgovorio zapravo na jedno pitanje malo pre koje se pitali. Mislim, to pitanje i time ću da završim. Kada govorimo o ljudima na Kosovu i Metohiji, mi sve pričamo o severu. Bilo kakva situacija tragična da se na Kosovu desi, izgubit ćemo, bit će odmazda prema ljudima na jugu, u Metohiji, ljudima u enklavama do koje ne može niko doći. A to je bilo pitanje i da. Možemo doći i moramo. Kako mislite možemo? Da moramo to stoji. A šta znači može? Kako može? Zato što možemo. Imamo dovoljne snage da dopremo do svakog dela Kosova u slučaju nužde. Ali nemamo vremena. Čak i da krenemo, nemamo vremena. Ima načina, samo ovako, ima načina. Srbija je obaveštajno bezbednostna sila na ovim prostorima. I ponavljam, nije sve vezano za vojnika i vojničku čizmu. Mi imamo ozbiljne službe od ali Darko, pa vi ste sami rekli da su osnovne službe ukinute u vreme DOS-a i da nisu osnovane nove. Neke da, vojska je ostala, vojska je zdrav deo. Vojska je veoma zdrav deo te priče i mi treba da tu još više svoje kapacitete gradimo, da sa drugim prijateljskim zemljama menjamo informacije i da učimo od njih kako u takvim situacijama, kako recimo evo izraelske službe, kako one spašavaju svoje ljude na velikim daljinama i drugim destinacijama. Ajde baš to da bude. Ali ima još jedna stvar koja bi se morala uraditi. Sad će ispasti da vas prekidam. To je da se svi sposobni
oficiri koji su odavno penzionisani, koji imaju ratno iskustvo, vrate bar kao savjetnici. Nek Bravo. primaju penziju, nek primaju platu kao Honorare, savjetnici. jasno. To linearno penzionisanje nam je uništilo institute vojne i I to su vojske. dosmanlije uradile. I to je jedna od boljih ideja i možda je to način tog instant oporavka. Sve su moje ideje Hvala vam. najbolje, Jovana. Pa danas dve. Danas dve, ali Danas dve, onako baš od kolega jasno. jesi A čula od neku nas dobru. 10. Hvala vam što ste bili gosti i hvala vam na strpljenju u ovoj emisiji svima. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Prijatelji emisije Posle ručka su i dalje Medela i Ne Herbiko. verujem da ćeš me sutra vidjeti. Vidim, Nemoj da se zbuniš. Doktor Šešelj nije nemoj da se doneo zbuniš. knjige, ja sam Ostanite očekivao s da će Happy da dobijem neku televiziji, knjigu, ali- nastavku Telemaster i Slađana Lepić. Nažalost, nijedna nije izašla.